Bili, nadam se, na vreme, tako da nemam potrebe ovog puta da obrazlažem. Odnosno, saziv ste dobili na vreme, a dnevni red, nadam se, blagovremeno, da možete da ga pogledate. Imate ovde određene dopune, ja ću da ih pročitam, dužan sam da ih pročitam, nije ništa naročito, ali ćemo morati da razmotrimo. Dakle, reč je o podtačkama prve tačke inicijative za posete, gde imamo nekoliko predloga. Prvi je poziv za učešće članovima stalne delegacije u Interparlamentarnoj skupštini pravoslavlja na centralnoj proslavi 1700. godišnjice Milanskog edikta u Nišu i Podgorici 5. do 7. oktobra. Imamo pod dva poziv za učešće na godišnjem sastanku Svetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda od 8. do 11. oktobra u Vašingtonu, SAD, objasnit ću posle o čemu reč. Zatim poziv za učešće na Kaspijan forumu 25. septembra 2003. godine u Njujorku, SAD. Zatim poziv za učešće predstavnika odbora za evropske integracije na 50. konferenciji KOSAK-a koji će se održati 27. do 29. oktobra 2013. u Vilniusu. Poziv za učešće na sastanku odbora za ljudska prava vladinog nivoa OEBS-a 22. oktobra u Beču u Austriji, objasnit ću posle zašto je to vladin nivo i kakve to veze ima s nama. Poziv za učešće na interparlamentarnoj konferenciji o ekonomskoj i finansijskoj upravi Evropske unije 16. i 17. oktobra 2013. u Vilniusu takođe. I poziv za učešće na regionalnoj konferenciji o efektivnom monitoringu i parlamentarnom nadzoru IPA fondova od 11. do 14. oktobra 2013. u Ohridu Makedonije. Ima li nekih predloga za dopunu dnevnog reda ili izmenu? Ako ne, stavljam na glasanje dnevni red. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Hvala vam, konstatujem dnevni red usvojen. Jednoglasno. Prelazimo na usvajanje. Imamo li zapisnike? Imamo sa 22. i 23. Ima li neki primetbi na ove zapisnike za koje pretpostavljam da ste ih pogledali? Da. Izvolite. Borko Stefanović. Samo kratko, dakle, ponavlja se ono već nekoliko puta što se dešava. Ja bih molio da ako je moguće, bar malo se da određeni pisani prostor onome što su poslanici rekli. Dakle, da ne bude samo učestvovali su u raspravi. Ne, to je... Imam za prethodnu sednicu i za onu pre nje. Dakle, evo, konkretno za te, u smislu da bih voleo da ne ispadne, znate, da smo ovde se složili sa onim što su određeni ambasadori izneli, pa smo mi učestvovali u diskusiji, to je to. Znači, onako stiče se utisak kao da smo mi ono što mi nismo, čini mi se, što smo prošli put, čini mi se, konstatovali. Apsolutno sam razumeo, ali za usvajanje zapisnika mi treba, mislim, ja se izvinjavam na krutom formalizmu, ali mi treba ipak konkretna primetba da bi u konkretan tekst uneli. Znači, to je, ako nemate, ja ću ovo shvatiti kao primetbu kod sačinjavanja zapisnika za ubuduće, pa da budu sadržajniji, počeo od ove sednice pa nadalje. Ne znam da li se ovo snima, prvo da pitam sekretara. Da. Pa ako se snima, onda bi mogli biti malo onda i sadržajniji kad je reč o primetbama ili reakciji na ono što se ovde čuje. Dakle, nek bude to. Ali ja onda, ako nemate konkretnu tekstualnu primetbu za ovo, onda u redu, hvala. Da li možemo staviti na glasanje? Ko je za? Protiv? Uzdržani? Nema, hvala vam, konstatujem da smo usvojili zapisnike. Idemo na prvu tačku dnevnog reda, inicijativa za posete. Pa idemo ovim redom. Dakle, prvo je poziv za učešće u međunarodnom timu za praćenje predsjedničkih izbora u Azerbejdžanu, Baku, od 6. do 10. oktobra. Imamo četiri osobe koje bi išle na posmatranje ovih izbora, s tim što moram da naglasim da ni za jednu od njih ne plaća Skupština Srbije ništa, a osnov za posmatranje izbora, osim što je to inače dobra evropska praksa da ljudi idu jedni kod drugih, parlamentarci posmatraju izbore, su dva različita osnova. Dakle, jedan potiče preko odbora za administrativno-budžetske i mandatno-imunitetna pitanja. On je trebao da odredi dva člana odbora koji bi posmatrali sprovođenje izbora u Azerbejdžanu u Baku u periodu 6. do 10. novembra, pa je odbor predložio da Irena Vujović i Vladimir Ilić učestvuju u posmatranju navedenih izbora, to je predlog odbora, i sve troškove, znači, snosit će, ali sve troškove, kompletno računajući dnevnice, snosit će Evropska akademija za posmatranje izbora, jer je preko njih ta inicijativa došla.
Takođe, poziv za posmatranje izbora su dobili Stefana Miladinović i Katarina Rakić od iste organizacije i takođe sve, apsolutno sve troškove snosi organizator. Ako smem prvi da se javim, mislim da ovakvu praksu nismo imali često prilike da sprovedemo, upravo zato što nas razni organizatori posmatranja izbora nisu zvali do sada u ove aktivnosti. Ovaj prvi put smo sada dobili ovakve pozive i mislim da s obzirom to ništa ne košta, a da predstavljamo svoj parlament u takvim posmatračkim misijama, mislim da bi ovo trebalo odobriti, da ova lica dobiju i zvanično rešenje Narodne skupštine Srbije koji ih upućuje. Otvaram raspravu. Izvolite, Nataša Vučković. Ja se slažem da je ovo dobra inicijativa. Moje pitanje je samo usmereno na to da li je praksa, s obzirom da je ovo posmatračka misija, ako dobro razumijem, u okviru Saveta Evrope. Ne. Posmatračke misije u okviru Saveta Evrope su jako važne misije i bilo bi dobro na njima učestvovati. Problem je finansijskih sredstava, zato što posmatranje izbora spada u ad hoc aktivnosti Saveta Evrope i bilo bi divno kada bi Skupština Srbije imala novaca da barem par poslanika kod različitih izbora širom Evrope koji se održavaju uputi u te posmatračke misije. Ali to je više stvar fiskala Narodne skupštine nego volje, ja mislim. Volja postoji sigurno, ali mislim da je fiskalna strana te priče tu najverovatnije problem. Ja sam se par puta javio za te posmatračke misije, ali sam ranije, u ranijem periodu, ali sam tada bio našo sponzora za tu aktivnost, dakle nisam uzimao novac iz Narodne skupštine, znajući još tada da nema dovoljno sredstava za te aktivnosti, ali ako se svi zajedno dogovorimo na nekom forumu da se i to potpomaže, vidjet ćemo. Ne bi to napravilo neku drastičnu razliku u troškovima, ali to je pitanje političke procene. Ima li još neko se javi za reč? Ako ne, onda stavljam na glasanje ovo. Ko je za? Protiv, uzdržanih, nema. Hvala. Poziv predsednik odbora za spoljne poslove Milošu Aligrudiću i predsednici odbora za evropske integracije Nataši Vučković da učestvuju na drugom međunarodnom parlamentarnom forumu posvećenom 20-godišnjici Ustava Rusije i Federalne skupštine Ruske federacije u Moskvi 14. novembra 2013. godine. Ovako, Komitet za međunarodne poslove Ruske dume, kojim predsedava Puškov, Aleksej Puškov, uputio je poziv nama, kao što ste čuli, da učestvujem na drugom međunarodnom parlamentarnom forumu sa ovom temom koju sam naveo. I tu će biti razmotreno odgovarajuće rusko i svetsko iskustvo u pitanju ustava i demokratije, uključujući naravno i stvari koje se mogu ticati i bilateralnih odnosa, što mi je usmenim putem i rečeno od strane predstavnika Komiteta za spoljne poslove Ruske dume. Ovo naravno, za razliku od nekog našeg prošlog učešća kada smo išli u bilateralnu posetu Komitetu za spoljne poslove Ruske dume, gde je ruska strana skoro sve plaćala, ovde bi troškove snosila Narodna skupština Republike Srbije. Moje lično obrazloženje za ovo je zato što je reč o jednoj od nekoliko vodećih svetskih sila. Kada bi takav poziv stigao za ovakvu vrstu razgovora iz Vašingtona, takođe bi bio za, jer je reč o ozbiljnom uspostavljanju bilateralnih odnosa na parlamentarnom nivou sa vrlo važnom zemljom, tako da je značaj ovog odlaska u Moskvu u tom smislu tim još i veći. Dakle, moj predlog bi bio da se ovo usvoji. Otvaram raspravu. Izvolite. Nisam bilo mogućnosti da vas o tome ranije obavestim, ali je zakazan istovremeno zajednički prva sednica zajedničkog odbora Evropskog parlamenta i odbora za evropske integracije za 14. i 15. novembar. To je stiglo umeđu vremenu, tako da ja u svakom slučaju neću moći da odem, ali je u tom slučaju eventualno moguće predvideti da neko drugi iz odbora za evropske integracije učestvuje ukoliko je to u skladu sa organizatorovim namerama. Ali u tom slučaju bi morali da kontaktiramo odbor za evropske integracije, pa mislim, formalno, jel je, Nataša, pa onda da vi u odboru, da donesemo takav zaključak, pa da onda vi u odboru ispitate tu mogućnost. Znači, da li je moguće da neko drugi ode umesto predsednika odbora u ovoj forum? Znači, to bi trebalo, ali to bi vam trebalo brzo uraditi.
a mi bi onda eventualno odluku doneli uslovno, je li tako, u odnosu na suplementarnog člana. U redu, hvala. Ima li još predloga? Ako nema, onda na ovaj način ovo stavljam i na glasanje, dakle. Reč je o dva člana, jedan je poznat sada, drugi bi bio poznat i ukoliko organizator to prihvata, da neko, pošto je ovo s obzirom na funkciju poziv, ne s obzirom na ime, da možda zamenik predsednika odbora ili neko ko bi predstavljao odbor ode. Onda, da se izjasnimo ko je za. Protiv, uzdržanih, nema, hvala. Imamo poziv za učešće članovima stalne delegacije te parlamentarne skupštine pravoslavlja na centralnoj proslavi 1700. godišnjice Milanskog edikta u Nišu i Podgorici od 5. do 7. oktobra. Šef stalne delegacije u Interparlamentarnoj skupštini pravoslavlja dr. Mileta Poskurica i član delegacije Aleksandar Čotrić dobili su poziv Svetog Arhijerejskog sinoda Srpske pravoslavne crkve da učestvuju u novoj proslavi. Troškove puta i smeštaja snosi organizator, odnosno Srpska pravoslavna crkva. Njime je očigledno stalo da predstavnici parlamenta tu budu uključeni, a ja mislim da mi ne bi trebalo, to je moje mišljenje, kad već otvaram tačku, da ne bi trebalo išta protiv da imamo ovoga. Otvaram raspravu. Ako se niko ne javlja za reč, stavljam na glasanje. Ima koga protiv? Uzdržani? Ne, hvala. Idemo na 1.4. Poziv za učešće na godišnjem sastanku Svetske banke Međunarodnog monetarnog fonda od 8. do 11. oktobra 2013. u Vašingtonu, SAD. Narodni poslanik Radojko Bradović je dobio ovaj poziv u svojstvu člana parlamentarne mreže Svetske banke Međunarodnog monetarnog fonda od učestvovanja na godišnjem sastanku Svetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda od 8. do 11. oktobra 2013. godine u Vašingtonu, SAD. Naravno, ovo se jednom godišnje dešava i Radojko Bradović je po jednom mehanizmu član tog parlamentarne mreže Svetske banke Međunarodnog monetarnog fonda i bilo bi velika šteta da nemamo predstavnika koji učestvuje u ovom forumu. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Nema. Imamo sledeći još poziv za učešće na Caspian forumu 25. septembra 2013. New York, SAD. Ovo je vrlo skoro, 25. septembar, tako smo ovo dosta kasno i dobili što se tiče samo inicijative, ali inicijativa ima određenu dubioznost u sledećem smislu. Dakle, narodni poslanik Emir Elfić dobio je poziv da prisustuje Caspian forumu koji će se održati 25. septembra 2013. u Njujorku. Troškovi avio prevoza iz hotelskog smeštaja su sebi Narodna skupština, organizator troškovi ishrane. Ovde moram da kažem da je, mi smo dobili, samo ako mogu taj dopis, dobili smo dopis, jeste Caspian forum, interesantna stvar, na ime je poziv došao od strane organizatora, generalnog sekretara Kaspijskog strategijskog instituta, reč je o ličnom pozivu i krajnje ad hoc inicijativi, i tu sam pogledao i taj dnevni red i tako da je, tu su zaista raspravljaju neke načelne stvari, pre svega energetska bezbednost, pitanje južnog toka i tako dalje, ali je poziv došao isključivo na ime. Ja mogu da predložim dva modela ovde, da prvi bude da mi načelno nemamo ništa protiv, da neko dobije poziv i da ide na tako šta, ali da se put može realizovati samo ukoliko generalni sekretar proceni da ima sredstava za ovako nešto. I druga mogućnost je da mi sami procenimo da je ovo nešto što ne uklapa se baš u kriterijume i da nemamo ništa protiv, da čak i u ime Skupštine neko ode, ali da nam kaže da je obezbedio plaćanje troškova za ovakvu vrstu aktivnosti. Na drugi način. Gospodin Stefanović. Mislim da je poslednji predlog najbolji i mislim da bi vi kao predsednik trebalo u određenom smislu, s obzirom da vam to dopušta i poslovnik, da predložite odgovarajuću odluku za koju bi odbor glasao, pošto smo više puta pokušali ovaj model, mislim da je najbolje da predložite da odbor nije saglasan sa ovakvim. Sem ukoliko dođe izmenjeni predlog. E sad, to ostavimo onima koji menjaju predloge. Na nama je, čini mi se, vrlo jasna odluka i ne bi trebalo
ni da pokušavamo da prebacujemo ponovo na generalni sekretarija da izbegavamo svoju ulogu. Ja mislim da treba da glasamo protiv, zato što ovakve stvari će se dešavati često, a mislim da smo jasnu informaciju dobili i od gospođe Jane Ljubičić i od drugih koji su ovde bili od predsednika Skupštine, da para nema. Dakle, ne vidim kako možemo izbeći tu situaciju, sem da glasamo protiv, i ja vas molim da predložite upravo takav predlog za odbor da se glasa protiv. Hvala. Ja naravno prvo iznosim svoje mišljenje, ne dajem konkretan predlog, nego puštam vas. Znači, prvi konkretan predlog je da glasamo protiv. Ima li drugih predloga ili drugih diskusija? Ne. Onda stavljam na glasanje predlog gospodina Stefanovića. Dakle, da se odbije ova inicijativa. Koje za taj predlog da se odbije. Znači, glasamo za da se odbije. Hvala vam. Znači, čak smo imali jedno afirmativno glasanje u korist negativne odluke. Da, to je. Tako je, ali evo, može i ovako formalno je ovo moguće. Dobro, onda idemo dalje. Dakle, imamo... 1.6. To je poziv za učešće predstavnika odbora za evropske integracije na 50. konferenciji KOSAK-a. To je konferencija odbora za evropske poslove zemalja članica Evropske unije, koja će se održati od 27. do 29. oktobra 2013. godine u Viljnusu. Na konferenciji bi učestvovala tročlana delegacija odbora za evropske integracije, koju bi odredio sam odbor za evropske integracije. Troškovi učešća snosi Narodna skupština. Dakle, još jednom, samo 1000 puta ću ponoviti kod ovakvih tačaka. Dakle, mi ovo nismo stavili u redovne aktivnosti, jer smo doneli zaključak pre izvesnog vremena na ovom istom odboru, da ćemo ipak svaku od ovih inicijativa posebno razmotriti, s tim što sam dužan da skrenem pažnju da su pozivi koji stižu za ovakve sastanke u kontekstu našeg statusa zemlje kandidata za članstvo u Evropskoj uniji i da prema modelu koje Evropska unija, parlamentarnom modelu koje Evropska unija usvojila za sastanke parlamentarne dimenzije ovog tipa, da se zemlje kandidati pozivaju i da imaju ne samo prava učešća, nego da su legitimni učesnici ovakvih sastanaka, znači računaju se u korpus lica koja dobijaju oficijalni zvanični poziv, znači nismo gosti, nego smo članovi, znači učesnici. I sada, s obzirom na nagomilane aktivnosti, poslednji zaključak je bio da se svaka od ovih inicijativa posebno razmotri. Ja pravo da vam kažem, ne vidim načina, ako hoćemo da budemo pristojni u skladu sa tom parlamentarnom dimenzijom u koju smo ušli, sem da se ovo prihvati. To iziskuje određene troškove, ali ti troškovi se onda moraju godišnje planirati u buduće, jer su to prosto obaveze Republike Srbije po ovom osnovu. Ja tu nemam šta drugo da dodam. A da se, evo, mala šala, i nije ni šala, da se posluša DSS i da prestanemo sa procesom evropske integracije kao uzaludno, onda ne bismo imali ni ove troškove. Odlično. Što se neće desiti? To ne znam. Samo... Da li ste dobili od bilo kog... Ovo radi, nešto radi. Da li ste od bilo kog odbora dobili plan aktivnosti za period do kraja kalendarske godine i sledeći, jer znam da je bio takav sastanak ovde u parlamentu, ja nisam prisustvovala, ali me interesuje da li je neko poslao. Ima tabela predsedavanja, ja znam da ona fizički s nama ovde, to je tabela predsedavanja i sastanaka koji idu po resorima, znači svih detaljno. I ona je čak ovde prošla, usvojena je, sad me podsjetio sekretar, ali ako fizički nije ovde, onda vas stvarno molim da svako ko je zainteresovan uzme i pogleda je u... Nismo se razumeli, nisam mislila na to. Ali nema potrebe da oni imaju plan, kad je ovo nametnut plan. Znate, ovo je nametnut plan od strane Evropske unije i ima tačan redosled kada su koji sastanci, ko predsedava... Nismo se razumeli, opet se nismo razumeli. U redu, on predsedava. Mislila sam na predsednike odbora naših odbora ovde, jer vi ste tražili na tom sastanku da se naprave planovi i grupa prijateljstva. Odgovor je negativ. Da, to. Hvala. Sad smo raščistili. Sad ću vam to objasniti o čemu je reč, zašto vladin nivo.
Naime, Gordana Čomić je naš predstavnik u Parlamentarnoj skupštini OEBS-a i ona je tamo izvestilac Generalnog komiteta za demokratske ljudska prava i humanitarna pitanja Parlamentarne skupštine OEBS-a. I to je jedinstven sastanak na kome se izvestioci pozivaju. Dakle, on jeste ad hoc sastanak, tu smo imali dilemu da li da stavimo one redovne aktivnosti pa da to posebno ne razmatramo, ali ajde zbog Generalnog sekretarijata Narodne skupštine da bi bila jasnija odluka. Dakle, ona je tu pozvana u svojstvu izvestioca kroz, znači, svoju funkciju koju nosi u Parlamentarnoj skupštini OEBS-a na sastanku koji je vladina dimenzija OEBS-a saziva i taj nivo komunikacije je obavezan. Dakle, tu su čak i minimalni troškovi, reč je samo o putu, tamo i nazad, čak nema ni noćenja, sve su to u okviru jednog dana odvija, ali sam prosto morao da izdvojim ovu tačku, jer je neobično, mislim da do sad nismo imali situaciju, pa eto, to je to. Ako se neko javlja za reč, izvolite, a ako ne, da stavimo na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržanih, nema. Imamo poziv za učešće na Interparlamentarnoj konferenciji o ekonomskoj i finansijskoj upravi Evropske unije, 16. i 17. oktobra 2013. u Viljnusu. Ovo je isto što je ovaj kosak koji smo imali malo čas, samo što je ovde reč o odborima za finansije, budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Znači, potpuno identična situacija, isto je Viljnus organizator kao trenutni predsedavajući Evropske unije. I nepotrebno dalje obrazlažem, jer potpuno isto obrazloženje kao malo čas. Delegaciju bi činila dva odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Naravno, oni će ih odrediti nakon što mi damo zeleno svetlo. Otvaram raspravu. Ako se niko ne javlja za reč, stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržanih, nema. Imamo poziv za učešće na regionalnoj konferenciji o efektivnom monitoringu i parlamentarnom nadzoru IPA fondova od 11. do 14. oktobra 2013. u Ohridu, Makedonije. Poziv je upućen narodnom poslaniku Vladimiru Marinkoviću, članu odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava i jednom predstavniku odbora za evropske integracije. Sad ja ne znam da li je predstavnik odbora za evropske integracije da smo to razmatrali, koji bi to bio učesnik na regionalnoj konferenciji za nadzor IPA fondova, ali troškove putovanja i smeštaja snosi Vesmisten fondacija za demokratiju, tako da to ne snosi Narodna skupština. Mislim da je ovo korisno, a sad otvaram raspravu, šta je. Informacija samo, mi ćemo imati odbor za evropske integracije iduće nedelje, pa nismo formalno doneli odluku, ali će ići predstavnik odbora i već je skoro definisano ko će to biti, samo da... U redu, hvala vam. Onda stavljamo na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Protiv, uzdržanje, nema. Hvala. Imate u prilogu redovne aktivnosti stalnih delegacija, ako nema posebne neke konstatacije u odnosu na to, ja molim da se stavlja na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržanih, nema. Hvala. Predlog organizovanja, sad imamo ovako, imamo predlog organizovanja javnog slušanja odbora za spoljne poslove na temu evroazijskih integracija. Predsednik Grupe prijateljstva sa Rusijom i potpredsednik Narodne skupštine Nenad Popović je uputio inicijativu od odbora za spoljne poslove. Organizuje javno slušanje na temu evroazijskih integracija. Javno slušanje ima za cilj predstavljanje integracijonih procesa na evroazijskom prostoru i perspektive za saradnju sa Srbijom. Tema javnog slušanja bi bila Srbije i integracijoni procesi na evroazijskom prostoru. Oni predložuju, i ja sad predlažem vama kao član odbora, da na ovo javno slušanje pozovemo, i prvo da usvojimo predlog, da pozovemo na javno slušanje članove odbora za evropske integracije, predsednika, naravno, odbora za evropske integracije, Nenada Popovića kao predsednika Grupe prijateljstva sa Rusijom, potpredsednika Narodne skupštine, tako i predsednika prijateljstva sa Rusijom, predstavnike Azijske ekonomske komisije, ambasadora Čepurina, ambasadora Ruske federacije u Beogradu, Čuševa, ambasadora Belorusije, predstavnike državne dume, tu bismo morali s njima da se iskonsultujemo ko bi od njihovih predstavnika bio prisutan, Dragomir Anđelkovića, političkog analitičara, Đuru Bilbiju, dugogodišnji dopisnik iz Moskve, analitičara, i svakako sve zainteresovane narodne poslanike na čelu sa predsednikom Narodne skupštine. Dakle, to bi bio predlog ovog javnog slušanja i bilo bi, znači, ponovim, poslednja nedelja novembra, tačnije 25. novembra bi bio taj termin, ako uspemo ovo da organizujemo kako treba. I ako se složimo da jedno tako javno slušanje može biti korisno. Otvaram raspravu. Izvolite, gospodine Stevanović. Mislim, jako mi sviđa ovaj predlog za
Anđelković i Bilbiju. Mislim da bi bilo korisno možda tu još neke ljude pozvati, a sad ne znam kako to i ko možda predloži. Samo da ne bude, znate da ne deluje kao da su se skupili istomišljenici pa pričaju, razumete? Nekako kad čujem Anđelkovića, onako naježim se, razumete? Mislim da je zlokobna stvar da taj čovjek priča. A ako već on priča, onda treba pozvati, šta ja znam, mislim, ima tu ljudi koji imaju možda i suprotna mišljenja, pa što da ne, da se to suoči malo. Mislim da je predlog interesantan i ja bih uradio ovako, pošto mi nemamo praksu kroz odbore organizacije javnih slušanja na ovaj način, imamo vrlo jednu okvirnu odredbu člana 84 poslanika koja kaže da treba navesti koga ćemo zvati i tako dalje. Ne kažu tamo ni po imence, tako da ta stvar može ostati i odrediva. A to znači, na sledeći način bi uradili, možemo načelnu odluku doneti sada s parametrima koje ovde imamo, a dopunu možemo svakako uneti i prihvatiti, jer svejedno ni taj poziv ne bi usledio još za sigurno desetak dana, bilo kome. Tako da bi svakako interesantni predlozi mogli da se ili ponovo stave na dnevni red, ako se sledeće nedelje sastanemo, ili da ih ja prosto prihvatim i unesem u predlog, o čemu bi obavestio predsjednika Narodne skupštine. Sad ja. Pa imate li predlog? I Vlada Tomićević. Pavićević. Pavićević, ja razum koji je Vlada Tomićević, zato sam se začudio. Mislim, znate zašto ovo govorim? Ne zato što ja njih volim više od Anđelkovića, nego zato što ako već odbor stoji iza nečeg takvog, onda treba da izbjegne parcijalnost. Dobro, to je bio predlog. Šta misle drugi članovi odbora? Dobro. Znači, ako smo se složili sa ovakvim predlozima, možemo li zaključimo da možemo usvojiti ovakav predlog? Pa javno slušanje. Obrađivanje teme, eto kao. A baš zato treba da bude predsjednik šire postavljen. Pa dobro, ne, slažem se, ne u redu, ja sam se složio, mislim, što se mene tiče. Što se mene tiče, ja nemam ništa protiv dopunskog predloga. Jeste. Dobro. U redu. Jeste. Onda bi stavio to na glasanje, ako možete, sa ovom dopunom koju je dao gospodin Stefanović. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Nema. Hvala vam. Drago mi je što smo jednoglasno usvojili. Pa dobro, možda se neko odbije, pa ne može, pa ćemo se dogovoriti. U redu. Onda imamo sada sledeće tačke dnevnog reda, razgovor s novoimenovanim ambasadom Republike Srbije u Republici Majdanmarskoj uniji, Miodragom Nikolinom, pre odlaska na diplomatsku dužnost i razgovor s novoimenovanim ambasadom Republike Srbije, stalnim predstavnikom Republike Srbije pri Savetu Evrope u Strasburu Zoranom Popovićem, pre odlaska na diplomatsku dužnost. Onda idemo ovim redosledom kako smo to... Gospodin Nikolin nije bilo tu, pa možda gospodin... A gde je? Bio je tu? Sad će doći. Bio je tu malo? Pa izašli su da ga zove, ali možemo da ponovno pređemo sa... Pa ajmo onda petu tačku, ako nemate ništa protiv. Naravno, pozdravljam i predstavnike ministarstva spoljnih poslova po ko zna koji put već. A evo, onda ćemo krenuti sa gospodinom Zoranom Popovićem. Izvolite. Ja sam došao evo da prosto prezentiram neku svoju viziju onoga što ću raditi i što nas očekuje u Savetu Evrope. Ne znam kakva je praksa i procedura ovih sastanaka, pretpostavljam da ja treba kažem neku uvodnu reč. Izvinite što spekne, znači do 10 minuta najviše obrazloženja teza koje su već stigle, znači do 10 minuta teze su tu pa nema potrebe da se detaljno prolaze. I onda ćete istrpeti nekolika pitanja poslanika i to je sve. U formalnom smislu je to sve po zakonu što je bilo dovoljno da vi krenete dalje. Eto, to je tako. Hvala, dobro. Tako sam i mislio. Znači, pretpostavljam da ste svi pročitali te teze i to je otprilike ono što ja u ovim pripremama pred odlazak tamo u Savet Evrope i u narednom periodu kada ću tamo raditi, smatram da su bitne stvari bile za
za utvrđivanje jednog šireg koncepta nastupa našeg tamo. Mislim da i tamo i u tim tezama otprilike tako stvar i postavljena, da su dva najkrupnija pitanja koja će biti predmet, dakle, pre svega našeg posebnog interesa tamo, ali naravno i interesa Saveta Evrope vis-a-vis Srbije. Sve što je, dakle, reforme koje su obavezne i koje je Srbija prihvatila potpisivanjem konvencija i članstvom u Savetu Evrope, dakle, te reforme koje u suštini se svode, svi znamo, na ono isto što je i zahtev Evropske unije kada su u pitanju predstojeći pregovori sa Srbijom o članstvu. Znači, to je pre svega pitanje ljudskih prava, demokratskih institucija i jačanja zakonodavstva i njegove implementacije u upravljanju zemljom. To su, dakle, te stvari koje su u jednoj široj varijanti, onda se prevode u ono što su prioriteti konkretni, kako, dakle, Saveta Evrope, tako i naši u ovom našem evropskom orijentisanju i traženju našeg mesta u Evropi. Dakle, pravosuđe, korupcija, sloboda medija, ravnopravnost svih građana, ljudska prava, manjinska prava i tako dalje. Sve su to, dakle, ista ta pitanja i ona će, kao što znate, biti i dalje na dnevnom redu Saveta Evrope, generalno, naravno, i u našem konkretnom slučaju. Mislim da u ovom delu priče nema potrebe da previše elaboriram, i u tezama je rečeno, svi monitorinzi koji se bave ovim pitanjima i koji su već niz godina prisutni ovde, bilo Saveta Evrope, odnosno Parlamentarne skupštine ili Komiteta ministara i ovih drugih evropskih institucija, su manje više pozitivno intonirani i oni ukazuju na to da je naša pozicija u tom pogledu kada su u pitanju reforme društva, na linijama, dakle, tih obaveza iz Saveta Evrope, pozitivno ocenjena i stvorena jedna atmosfera međusobnog poverenja u to da je naša politika definitivno orijentisana u tom pravcu i da Srbija čini ogromne napore i postiže konkretne rezultate u tom pogledu. Prema tome, naravno, zahtevi su prisutni veoma intenzivno, naravno, oko toga da treba nastaviti tim putem i da ima puno još toga da se uradi, ali hoću da kažem da naše učešće u aktivnostima Saveta Evrope sada, kako bih rekao, počiva na solidnim pozicijama ostvarenog, priznatog i poverenja da idemo dalje u tom pravcu. Prema tome, mislim da tu neće biti nekih velikih poteškoća, da mi dalje afirmišemo naše interese i našu poziciju u Evropi kroz institucije Saveta Evrope. Naravno, ima konkretnih pitanja, videli ste i to u tezama kada su u pitanju prava nacionalnih manjina, gde naravno pojedine zemlje, susedi, a i drugi naravno, nastoje da i na tim pitanjima ostvaruju neke svoje interese generalne vizavi Srbije i taj problem će biti i dalje prisutan. Oko Kosova, u Savetu Evrope se stvari, kako bih rekao, preslikavaju oko onoga kako to stoje, kakva je realna situacija u samoj Evropi. Pojedine zemlje članice imaju različite, naravno, pozicije, bilateralno gledano, odnosno individualno gledano, i to preslikavaju u ogromnoj meri, naravno, imajući u vidu sve specifičnosti Saveta Evrope i u svoje aktivnosti u Savetu Evrope. Tako da ima prisutni su elementi povećanog, kako bih rekao, komuniciranja u Savetu Evrope sa vlastima u Prištini, a isto tako i njihove pozicije koja postaje malo jača i prisutnija u aktivnostima Saveta Evrope. To je sve tamo opisano, ja ne bih ulazio u to, osim ukoliko, naravno, vidjet ćemo posle toku razgovora o pojedinim konkretnim pitanjima. Evo, ja ne bih dužio previše, stvarno, da li je to 5 ili 10 minuta, nebitno je. Ima i drugih pitanja koje su tu markirana, naravno, ja moram da kažem da je značaj ovog doma, odnosno parlamenta i parlamentarne delegacije u Savetu Evrope,
parlamentarne delegacije naše skupštine izuzetno značajna i da ono što ćemo mi, ja kao stalni predstavnik i ekipa s kojim ja tamo radim, raditi na nivou državnih organa, međuvladinih tog komiteta ministara, je u istoj meri i na još možda kompleksniji način prisutno i u radu naše parlamentarne grupe u Savetu Evrope. Tako da mi radimo timski zajedno u svemu što je naš interes, interes naše zemlje, i da u tom pogledu će imati sigurno uzajemnu podršku, ako tako mogu reći, i najužu koordinaciju da te stavove i politiku Saveta Evrope prema nama usmeravamo onako kako nama najviše odgovara. Evo, to je otprilike, ja ne bih ni govorio o toj jednoj notornoj činjenici da sve što je Saveta Evrope je faktički, kako kažu mnogi, predvorje Evropske unije i da, dakle, u mnogim stvarima i suštinskim pre svega, sve što se dešava u Savetu Evrope u stvari preslikavanje onoga što je u Evropskoj uniji, naravno sa određenim razlikama, jer u Savetu Evrope imamo 47 članica, imamo i Rusiju zajedno sa drugim zemljama koje nemaju tu kratkoročnu aspiraciju da postavu članice Evropske unije, i to u tom pogledu jedna kompleksnija grupacija zemalja i onoga što se tamo radi i naravno vezano i za ono što su naši interesi vis-a-vis Saveta Evrope. Pri čemu naravno uvek imamo u vidu da mi u Savetu Evrope nismo pri Savetu Evrope, nego smo u Savetu Evrope, i to je jedna činjenica psihološki gledano koja je vrlo značajna da imamo stalno u vidu. Mi smo tamo potpuno ravnopravni, ali potpuno, tako kao ravnopravni član sa svima ostalim, što nije slučaj u drugim nekim organizacijama. Evo, ja se zahvaljujem ukratko, ne bih ja dužio, ali naravno tu smo za pitanja koja i neka razjašnjavanja koja je potrebno. Hvala. Hvala, sve koja je za reč. Dobar dan, ja bih htela da izrazim prvo zadovoljstvo što konačno imamo ovde pred odborom našeg ambasadora u Savetu Evrope, kojeg smo dugo čekali od februara meseca. Nažalost, naša misija je bila bez ambasadora. Ja sam pogledala ovo sve što ste nam dostavili kao vaše teze, kako vašu biografiju koja zaista uliva puno poverenja jer imate bogato iskustvo, a mislim da na jednoj takvoj poziciji na kojoj idete u zemlji, u misiji, je zaista jako važno s obzirom na brojna pitanja koja će tek da dođu na dnevni red u Savetu Evrope, značajno je da neko ko ima bogato diplomatsko iskustvo. Teze koje ste dostavili takođe pokazuju suštinu našeg delovanja u Savetu Evrope i htela bih da pohvalim što ste ovako ukratko, a opet suštinski preneli sve ono što je važno. Ovde ste istakli i značaj parlamentarne delegacije. Svakako da je delegacija u Savetu Evrope naša koja deluje vrlo aktivna i dosta, evo, mi sada o samom ovom sastanku našeg odbora imamo čak tri poslanika koji su i u delegaciji Saveta Evrope, koji su svi vrlo aktivni i zauzimaju značajne pozicije u samoj parlamentarnoj skupštini. Međutim, nažalost, mi imamo i određene probleme s kojima se ovde susrećemo, s obzirom da sve te naše aktivnosti u medijima nisu naročito vidljive. Često dobijamo i neke kritike vezano za putovanja, zašto putujemo, zašto učestvujemo, a sama suština, ono što sve mi uradimo tamo i koje pomake napravimo, to ne možemo da pročitamo. S druge strane, ovde isto skupštinski budžet je dosta restriktivan i dosta nas često pominju da samo najvažnija putovanja na komitete koji su najvažnije moramo da idemo, da nije naročito značajno da ispratimo sve i tako dalje. Vi ste ovde naveli kako bi bilo dobro da se učestvuje i u svim sastancima, radu komiteta i svega onoga što predstavlja Savet Evrope. Ja bi se svakako s vama složila, ali prosto imam tu obavezu i da vam kažem neke poteškoće na koje mi nailazimo ovde u samoj skupštini. Takođe i u samom Savetu Evrope, u izvršnim organima vlasti, rekli ste treba da se iskoordinira, iskoristi pozicije koje možemo da imamo
kao podrška, svakako tu je gospođa Snežana Samardžić-Marković koja ima visoku poziciju u Savetu Evrope i mislim da bi bilo dobro da se s njom povežete i da zajedno radite. Dva pitanja koja ste istakli kao najznačajnija u radu Saveta Evrope, monitoring koji sprovodi parlamentarna skupština. U novembru mesecu bi trebalo dođu izvestioci ovde kod nas u Srbiji u posetu, pošto će da prave novi izveštaj. Poslednji je bio sa dosta pohvala, ali znači ona neka sporna pitanja, nadam se da će u sledećem izveštaju da budu daleko pozitivnije ocenjena. Što se tiče Kosova i Metohije, Savet Evrope dobro je što je zadržao tu statusnu neutralnost i međutim mi treba faktički da svi jedinstveno delujemo kako vi na vašoj poziciji, tako i mi kao delegacija i da ukrštamo sve informacije koje imamo kako bismo mogli zajednički, timski da nastupimo u pogledu eventualno neke promene stava, što za sada nemamo slučaj, ali da imamo u vidu da možemo da eventualno budemo spremni za tako nešto. Ovde ste pomenuli da predstavljanje srpske zajednice na Kosovo i Metohiji, da videla sam, to jeste naišlo, to je bilo kao tema kada su se utvrđivali modaliteti saradnje sa predstavnicima iz Kosovske skupštine, to je prvobitno poteklo na sednici biroa Saveta Evrope u Parizu još u martu mesecu, mi smo tada istakli da bi bilo značajno da kad im je već dozvoljeno da posmatraju i učestvuju na neki način u komitetima, da bi bilo dobro da budu i predstavnici srpskog naroda zastupljeni. To je za sada samo na nivou preporuke, s tim što je njima ostavljeno i dalje na volju da odluče, s obzirom da imaju mogućnost da imaju jednog predstavnika vladajuće stranke, jednog opozicije, a da li će taj neko biti predstavnik srpskog naroda, to je za sada na njima da oni mogu sami da procene. Nas sada očekuje i imenovanje u narednom periodu novog izvestioca za Kosovo i Metohiju, s obzirom da je izvestilac još uvek aktuelni Bjorn Sidov, njemu ističe uskoro mandat i to je isto nešto jedno od pitanja o kojima treba da razmišljamo i nadamo se da će novi izvestilac biti objektivan kao što je bio i gospodin Sidov. Moj prvi odlazak u Strasbur u januaru mesecu je bio kao otprilike pravo u vatru, jer je bila tada je Kosovo bilo na dnevnom redu, a i vi isto tako sada idete pravo u vatru, s obzirom da vas na sledećem zasedanju čeka dolazak našeg predsjednika Tomislava Nikolića, što je svakako vrlo značajno za nas i taj dan 3. oktobar će da bude vrlo važan dan za našu zemlju, jer će on moći da pred poslanicima 47 zemalja predstavi državnu politiku Srbije. Ja sam sigurna da će to da prođe na najbolji način u samom Savetu Evrope, a evo, nadam se da će i mediji da isprate u Srbiji na najbolji način tu posetu i samo bi još da vam poželim sreću. I radit ćemo zajedno svakako. Hvala. Još neko? Hoćete dati komentar na kraju kada čujete neke primjere? Još neko? Nataša Vučković. Zahvaljujem se, gospodine ambasadore, na vašem uvodnom izlaganju i sigurno je izuzetno važno da u Savetu Evrope imamo ambasadora, prosto je nedostajalo, bilo je vidljivo u proteklih skoro godinu dana da misija nije radila na zadovoljavajući način. Vi ste spomenuli i u vašem uvodnom izlaganju značaj parlamentarne delegacije i ona je sigurno jedan od naših važnih poluga u Savetu Evrope i u tom smislu želim da zaista podržim ono što ste i sami negde naglasili kao važnost da članovi naše parlamentarne delegacije što aktivnije učestvuju ne samo u neposrednom parlamentarnom radu tamo, nego i u preuzimanju nekih značajnih funkcija u Savetu Evrope, jer to negde promoviše Srbiju na jednom takvom multilateralnom nivou. I tu zaista treba da računamo i na vašu podršku, bez obzira na to što taj život parlamentarne skupštine naravno ima svoja i pravila i neku dinamiku. Ali to jeste važno i kad god, ja mislim da smo mi to u poslednjih dve godine imali priliku da vidimo, kad god imate nekog predstavnika naše delegacije na nekom od ključnih pozicija, naročito je važno da ih imamo na mestu predsednika komiteta,
rukovodećim mestima u okviru političkih grupa, što je vrlo važna poluga u parlamentarnoj skupštini. To doprinosi prosto vidljivosti Srbije i omogućuje nam da na jedan drugačiji način komuniciramo onda kada su neka važna pitanja za Srbiju na dnevnom redu, bilo komiteta, bilo plenuma. Vi znate da je pitanje manjina jedno od pitanja koje se vrlo često pominje u vezi sa Srbijom. Romska manjina je navedena u poslednjem monitoring izveštaju parlamentarne skupštine kao pitanje na koje mora da se obrati pažnja u narednom periodu. U vezi s tim bih volela da nam kažete nešto kako vidite taj problem i na koji način ćete to pitanje zastupati, kao i naravno u odnosu na vlašku manjinu, zbog toga što to pitanje naročito otvaraju i naše kolege poslanici iz Rumunije i mi smo imali priliku naravno već dosadašnjim debatama u plenumu da se da učestvujemo u raspravi o toj temi. Dakle, dokle smo stigli u razgovorima sa našim rumunskim prijateljima. Treća stvar, u vašim tezama ste naveli da je moguća inicijativa Prištine da će možda zahtevati, tražiti prijem u još neke od parcijalnih sporazuma Saveta Evrope. Naveli ste mogućnost, odnosno pretpostavku da će to biti Venecijanska komisija. Ono što mene zanima to je koje će biti stanovište Srbije u odnosu na takav potencijalni zahtev i koji će biti argumenti za takvu poziciju, s obzirom na to da znamo koje su nadležnosti Venecijanske komisije, pre svega u domenu zaštite i unapređenja vladavine prava i ljudskih prava. Hvala. Još neko? Marko Stefanović. Hoćete li prvo ovo odgovoriti, pa onda idemo dalje ili... Kako vi kažete? Ne, vi, to je vaša volja, pre svega. Mogu? Evo, ja ću odmah da odgovorim, pošto su tu bila konkretna pitanja, a prve svega se zahvalim gospođi Đurović, koja isto misli kao i mi, odnosno izvršna vlast, i da ćemo stvarno nastaviti na najniži mogući način saradnju o svemu, s tim što naravno svako ima svoj delokrug i način rada. Što se tiče pitanja, gospođa Vušković je postavila dva pitanja, konkreta sad, recimo, kako mi to vidimo, odnosno kako ja to sad vidim, pitanje manjinskih prava i razmatranje te teme na Savetu Evrope, kao jedno i drugo, oko parcijalnih sporazuma i Prištine. Prvo pitanje, dakle, manjinska prava, uz sve moguće, kako bih rekao, pozitivne ocene naših dostignuća na tom planu, uključujući i akcioni plan kada su Romi u pitanju, koji se pozitivno ocenjuju u Savetu Evrope, nesporno je da će to biti jedno od redovnih, dnevnih, svakodnevnih pitanja koje ćemo imati u Savetu Evrope, kroz monitoringe i kroz, naravno, ne samo faktičku situaciju sa tim pravima, nego i kroz njenu političko prelamanje koje je veoma značajno kada je u pitanju tretiranje nacionalnih manjina u Srbiji. Sa stanovišta interesa, rekao sam, pomenuo sam kratko bio, susednih zemalja i drugih kojima je to, naravno, i u političkoj kalkulaciji kada su u pitanju odnosi sa Srbijom. Znamo sve šta to politički implicira. Tako da, u tom pogledu ćemo imati permanentnu, kako bih rekao, borbu da otvaranje tih pitanja sa nacionalnim manjinama svodimo na ono što je objektivni nivo i situacija i da raskrinkravamo sve što je politički interes da se na tom pitanju stvaraju neki poeni i pozicije u Srbiji. Vi recimo imate kada se govori o temi kada manjinsko pitanje otvori Bugarska vizave iz Srbije, ona pri tome polazi stalno od pozicije o nekim zapadnim pokrajinama Bugarske prema Srbiji. Isto je slična njihova politika i glede Makedonije u pitanju. Dakle, to je deo jedne politike gde se pitanje nacionalnih manjina stavlja u funkciju političkih interesa. Znači, to treba
imati stalno u vidu i, kažem, kroz pomeranja i argumentaciju kada je u pitanju ono što imaju te nacionalne manjine u Srbiji, eliminisati sve te pokuše politizacije tog pitanja. Koliko će se u tome dalje uspeti ili ne, to je stvar generalne politike zemlje. Ona se prelama u Savetu Evrope. U Savetu Evrope, kada je u pitanju aktuelna situacija, imamo pritisak pre svega iz Rumunije i Hrvatske. Vi ste videli tamo kada su u pitanju manjinski jezici. I na svim tim pitanjima, ali naravno ostaje i sve što je pitanja koje stižu na tom planu iz Mađarske, odnosno mađarske manjine, pa onda i Bugari, pa sve ostalo. Znači, to je jedna, kao bih rekao, praktična dnevna politika gde mi štitimo naše interese, gde ćemo sasvim sigurno poštovati i unapređivati sve standarde kada su pitanje nacionalne manjine, koji su evropski standardi na koje smo se mi obavezali. Ja kažem, prema svemu što sam ja mogao da utvrdim, mi imamo jedno generalno pozitivno viđenje Evrope, vizavi tih stvari, recimo, kada je u pitanju rumunska politika prema Srbiji, oko njihove manjine, svi izveštaji ovoga komesara ili kako li se zove, OEPS-a, vezano za to pitanje, raskrinkavaju rumunski pristup čitave stvari, to čine i komisija iz Evropska komisija iz Brisla, njihovi monitorinzi. Prema tome imamo solidne pozicije. Imamo solidne pozicije, ostaje da se borimo konkretno na svim tim stvarima kada se postavljaju i kako se postavljaju u Savetu Evrope. To je jedno. Drugo, kada je u pitanju Kosovo i parcijalni sporazumi, da, videli ste u tom papiru koji sam ja pripremio, da tu pojedini koraci Prištine daju neke rezultate sa stanovišta pojačanog njihovog prisustva u aktivnostima Saveta Evrope, a međutim, generalni stav jeste stav, dakle, nepriznavanja Prištine i, mislim, Saveta Evrope generalno i ta jedna politika neutralnog, statusno neutralna politika, tako da od toga se ne odstupa. Međutim, činjenica, kao što znate, da je Kosovo primjer u taj parcijalni sporazum Razvojna banka Saveta Evrope i da je to vratno jedan pravac na kome oni pokušavaju da ostvare jače pozicije generalno. I u tom smislu špekuliše se o tome da će možda pokušati u nekom drugom, Venecijanska komisija. Naravno ćemo mi da nastojimo da u svim tim situacijama gde oni pokušaju da se afirmišu sa nekim elementima suvereniteta, blokiramo to koliko možemo. I mislim da u tome imamo veoma jaku argumentaciju. Kao prvo, pomenuli ste koji su to argumenti. Prvi i ključni argument jeste da je bilo kakvo članstvo Kosova u nekom od parcijalnih sporazuma u punoj suprotnosti i kontradikciji sa osnovnim političkim stavom i pozicijom Saveta Evrope vis-a-vis tog pitanja. Pre svega politikom statusne neutralnosti Saveta Evrope kada je u pitanju Kosova. Prema tome, ako Kosovo dobija neki status, bilo kakav vis-a-vis u parcijalnom sporazumu vis-a-vis Saveta Evrope, to je, dakle, u suprotnosti sa tim osnovnim principom i, dakle, nemešanja političkog u tu temu sa strane Saveta Evrope, jer to nije njegov mandat, i stava da su, dakle, neutralni. I u tom pogledu mi imamo podršku i drugih zemalja. U Savetu Evrope ima 13 zemalja članica koje nisu priznale Prištinu, i u kojima mi imamo saveznika kada su te stvari upitne, naravno u meri koliko je to moguće obezbediti i tako dalje. Prema tome, ostaje i tu da koristimo svu moguću argumentaciju, a ima je, ova je ključna što sam vam rekao, i da gde god možemo dakle otežavamo, usporavamo ili onemogućavamo jačanje prisustva Kosova sa stanovišta nekog državnog identiteta.
to s druge strane ne znači da se naša politika pokušavanja da se normalizuje odnosi sa Prištinom, koja je generalna, ne prelama i ne odražava i u Savetu Evrope. Mi smo tu učinili neke veoma jasne gestove koji su pokazali da Srbija, dakle, i u Savetu Evrope sledi jednu politiku traženja suštinske normalizacije u odnosima sa Prištinom, bez naravno ustupaka oko ovog ključnog pitanja. Evo, ja sam mislio toliko u ovom momentu, ako bude još pitanje. Da, Borislav Stefanović. Dopunam. Oko ovih pitanja manjine, s obzirom da smo i predsednik Aligrudić i ja baš bili u sazivu kada je pitanje vlaške manjine bilo na dnevnom redu parlamentarne skupštine. Ključno je, ako mogu da ovako kažem, jedan savjet, jedno nešto iz vlastnog iskustva, je insistiranje na tome da Srbija poštuje okvirnu konvenciju. I to je nešto što nailazi naravno na podršku svih naših drugih kolega i nedavna debata koja je bila recimo u okviru socijalističke grupe, a na osnovu nekih pitanja kolega iz Rumunije, je upravo dala podršku našoj poziciji, imajući u vidu sve izveštaje o tome u kojoj meri Srbija poštuje zaista standarde predviđene okvirnom konvencijom. I mislim da je to uvek jedan dobar put i najbolji argument zapravo za odbijanje inicijativa slične vrste, ako mogu ovako na osnovu tog iskustva koje mi imamo do sada. I rezultata, naravno. Tako da, eto, samo sam to htela. Borislav Stefanović. Poštovani ambasadore, uvažene kolege, mi smo videli ove teze koje su, ima nekoliko zaista konkretnih stvari, ja vam se zahvaljujem na tome. Dakle, ovde imamo stvari koje se tiču upravo ovoga o čemu ste sad malo pre razgovarali. Inače, ovi osnovni zadaci misije pri Savetu Evrope na kraju su, čini mi se, primer opštih mesta i frazeologije koja, nažalost, previše dugo obitava u Ministarstvu spoljnih poslova. U tom smislu, ja želim da vam čestitam rođendan. Danas vam je 65. rođendan. Ovako lično, a i čini mi se u ime odbora, pošto ne znam da li ste primetili to. I drago mi je da, mislim, s jedne strane mi je žao što ga provodite ovde s nama, verovatno imate i lepših mesta da budete u ovom trenutku. Vi i ja se znamo dugo iz prethodnog perioda. Ja mogu da kažem sa izrazitom pozitivnom notom da ste vi čovek koji jeste profesionalni diplomata i to je jako dobra stvar što ministarstvo, vlada, dakle i predsednik šalju čoveka koji je, što se kod nas kaže, iz kuće. Dakle, to jeste pozitivna stvar. Ono što je takođe pozitivno je što, čini mi ste se zaista potrudili da se ovde pojavite pred odborom u što kraćem roku. I mislim da je to dobro i za vas i za ovaj odbor, ali kao što znate ovde na odboru mi postavljamo i neka i nezgodna pitanja i dajemo negativna mišljenja koja se odnose i na misiju i na čoveka koji treba da je obavlja. Tako da ja vas unapred molim da to ne shvatite lično. Ja mislim da vi kao čovek koji je danas napunio 65 godina predstavljate, kao što sam ranije rekao, jednog u nizu ljudi koje ministar Mrkić promoviša, koji su ispunili uslove za penziju. Takođe, vi ste izraziti bilateralac. Dakle, vi ste se bavili bilateralnim odnosima celu vašu karijeru, koja je bogata. Tako da bi dopunio koleginicu Đurović, jeste impresivna, ali u bilateralnom smislu. Dakle, ovo je prva misija u multilateralnoj organizaciji ambasadora Popovića, gde će se dosta baviti, nažalost, pre svega dočekom naših delegacija, i ono što je zaočekivati da se bavi nekim draftingom određenih tekstova za šta on nema iskustva. Ono što je činjenica je da, malo vam se omaklo, isto mislite kao i mi. Ne znam na koga ste to mi mislili. Da li na nas u Ministarstvu spoljnih poslova ili na vas kao diplomatske predstavnike ili na vas kao naprednjake? Rekli ste, drago mi je da mi, izvršna vlast, isto mislimo. Ono što je sigurno je da, moram to da upoznam i članove odbora, ambasador Popović je bio ambasador u Makedoniji. On je tu misiju obavljao delimično uspešno, ostalo je dosta kontroverzi vezano za njegov boravak tamo, ali ono što se sigurno ne može poreći, ovo može da se porekne, i ja slažem, ali ono što ne može da se porekne je da ste vodili jednu organizaciju koja se zove Sindikat diplomata u Ministarstvu spoljnih poslova.
Vi ste volšebno aktivirali tu organizaciju, gle čuda, baš u vreme predizborne kampanje prethodne, gde ste onako vrlo energično, ja bih rekao često i argumentovano, branili profesionalnu diplomatsku struku. Mnogi ljudi vođeni, rekao bih, čistoćom te ideje su se učlanili u vaš sindikat. Isto tako volšebno ste prestali da se sakupljate i dajete saopštenja konferencije za štampu kad je formirana nova vlada, a vi dobili nameštenje u bivšem SID-u u Ministarstvu spoljnih poslova. To naravno govori o vama. Ja mislim da ste vi loš kandidat za ovo mesto. Smatram da je ono što se u diplomatiji zove vaš poslednji voz koji možete uhvatiti u profesionalnom smislu. Imate sreće što mislite isto sa izvršnom vlašću, ali kao što znate, to se u Srbiji brzo menja. I mislim da ste previše puta u vašoj impresivnoj karijeri uspeli taj prag da preskočite, računajući na zaboravnost oni koji su vršili izvršnu vlast sa kojom se vi slažete. Ja mislim, ambasadore, da vi ste tražili svaki način da odete za ambasadora. Bilo gde. I mislim da ste na kraju nekako se dogovorili sa Mrkićem, Markom Đurićem, Oliverom Antićem, kogo tamo odlučuje, da to bude Savet Evrope. Moglo je da bude i nešto drugo. Ja znam da vi odlično govorite francuski. Meni, recimo, nije jasno kao čovjek koji je, vi ste profesionalni diplomata i ja sam, zašto niste dobili Pariz, na primjer. Ne vidim u čemu je ambasador Ristić bolji od vas. Ne, uskočit ćete kad završi. Ne mogu da vam dozvolim. Ne možete, da. Ne mogu da vam dozvolim, mi ćete pravo da reagujete kasnije. Izvolite. Ja sam samo dužan da bi se razumeli, a pošto niste bili ranije na ovom odboru, nije ni bilo razloga. Da se razumemo da odbor ne služi tome da se pročitaju teze i da ljudi kažu ovo je u redu ili nije u redu. On služi i tome, između ostalog, da se prokomentariše i kandidat. Ja sam zato napred rekao da ne shvatite to lično ili uvredljivo na bilo koji način. Ja ako biram reči. Dakle, iznao sam činjenice. Moje pitanje je šta će biti sa sindikatom diplomata sada kada vi odlazite u Strasbur? Ko će da ga vodi i kad će da se oglasi sindikat koji ostavljate kao siroče na neverovatne slučajeve političkog rođačkog. Gospodine Stefanoviću, tema nije sindikat. Ne, ali ja pitam, zato što ja, izvinjam se, nije mnogo toga tema, ali jeste kandidat, to je ambasador u ovom slučaju. I prošli put smo o tome razgovarali. Razumem, dakle, ali mene zanima... Možete postavljati takva pitanja. Ne, može. Zato možete što to pomenuti, ali ne možete postaviti pitanje. Ja pitam, u vezi zato što funkcionisanja sindikata za vreme boravka ambasadora na nekoj dužnosti. Dakle, da, zanima me, ja očekujem da kolege zanima kakav čovek će predstavljati Srbiju u Savetu Evrope i da li taj čovek može da se drži svoje reči. Jer to nije, čini mi se, onako bez neke težine. I smatram da je to u redu. I ako bude usvojene izmene iz zakona o spoljnim poslovima, ovaj odbor, ponavljam, 10. put imaće još veće ovlašćenje. I ako budu usvojeni amandmani i tako dalje. Jer ne postoji ni jedno telo u državi Srbiji koje može bilo šta da kaže ambasadoru koji odlazi na dužnost, sem ovog tela. I ako mi ne možemo da kažemo, u kontrolisanim medijskom prostoru, kakav je sada, u kući kao što je ministarstvo poslova, kako je sada, onda ja ne znam ko može da kaže. Ja mislim kao čovek koji je primljen na konkursu, kao i ambasador, smatram da je u redu da čujemo šta će biti sa jednom organizacijom koja služi da se zaštiti od nepotizma, od političkog postavljanja ambasadora i svega ostalog što je bilo u prethodnom periodu, a čega ima, nažalost, i sad. Samo što reč niste rekli ambasadori. Reč. Nepotizam. Reč jednom niste rekli. Hvala. Evo ovako ćemo, vi ćete tako imati potrebe da reagujete, ja stvarno upozoravam učesnika u diskusiji da, kao što je već i rečeno, biraju reči i da se skoncentrišemo na ono što jeste zapravo ključna tema našeg razgovora, ne sumnjajući da i druga sporedna mesta mogu biti u nekoj vezi sa ključnom stvari, sa onim što je sadržaj stvari. Evo vas molim da odgovorite što kraće. Hvala, ja ću stvarno biti kratak. Pre svega zbog toga što smatram da ovo nije mesto da razgovaramo na ovaj način na koji se krenula sad priča. Ja sam u stvari ovde došao da referišem pred vama oko svega što su moje pripreme za odlazak u Savet Evrope na tu funkciju
i da vidim šta je vaše mišljenje o tim pravcima koje sam ja naznačio i eventualne sugestije šta bi trebalo korigovati, odnosno na čemu bi trebalo razmišljati kako bi se naši zajednički zadaci na ovom poslu obavili kako treba. To je, dakle, ono zbog čega sam ja ovde došao. I mislim da bi diskusija stvarno trebala da ostane u tom pravcu. Što se tiče ovoga što je gospodin Stefanović pominjao, to su, dakle, stvari koje ja mislim da apsolutno nisu za ovaj skup. Ja se zahvaljujem na čestitkama za rođendan, naravno. Ali, pa da, gospodin Stefanović me podsjetio da mi je danas rođendan. Da, znači, nisu ovo teme, ja ne bih hteo da ulazim u to, imao bih ja naravno puno komentara oko ovoga svega, ali onda bi se ovo sve pretvorilo u sasvim nešto drugo, znači, onda je bilo polemika i tako dalje. Znači, nema potrebe, ja nisam stvarno se pripremao za tu vrstu razgovora. A inače, naravno, tu je bilo puno nejasnoća, netačnosti i tako dalje, kada je u pitanju i moja biografija i moj rad i tako dalje. Ja bih mogao puno da govorim i o radu gospodina Stefanovića u Ministarstvu spoljnih poslova, koje je ostavilo duboke tragove i oporavak traje i veoma je težak. Izvlačimo se iz kliničke smrti. Nadamo se i mi u Ministarstvu da ćemo sa novim zakonom onemogućiti takve situacije da se ponavljaju, jer posledice su poražavajuće. I sindikat je imao upravo za cilj da te posledice iz rada te prethodne ekipe, koju je činio takođe gospodin Stefanović, koliko toliko prevaziđe. I evo, ja ne bih stvarno više o tome ništa govorio. Samo sam molio da ne idemo lično, bez obzira, i moram vas još nešto upozoriti, znači najdobronamernije, ne shvatite mene kao identičnog drugima, nego kao predsedavajućeg. Dakle, da je ipak ovo razgovor sa narodnim poslanicima, sticajem okolnosti koje proističu iz Ustava, naša pozicija je neprikosnovena u odnosu na bilo koga pozivamo. I to imajte u vidu, bez obzira na to šta čuli. Tako da je to vrlo važno, to morate da znate. Pa neka vrsta lične rasprave sa poslanikom je takođe nešto što neću dozvoliti, ali principijelni odgovori koje dajete, kakve vi želite da date, to je nešto što ću svakako dozvoliti, to nije nikakav problem kad se rasprava vodi. Eto, to je samo jedna formalna stvar u pitanju, koju ne želim da shvatite da je bilo kakvu sadržinu iza svega ovoga, sem puke forme, ovo što sam vas upozorio. Želite još nešto da dodate? Samo sam hteo da kažem upravo to, da sam ja upravo u toj funkciji došao ovde da pred odborom referišem o tim svojim pripremama, mogu tako da kažem, a da nikako ne ulazim u druge teme i moja namera nije to. Ali da vam kažem u jednom momentu, kada me, pa da, ali je to bila samo reakcija na nešto što je meni bilo rečeno, lično upućeno i to je to. Evo, hvala, ne bih hteo da se to razume. U tom kontekstu ja bih onda ovo okončao. Gospodine Stefanoviću, ja mogu da vam dam reč, pošto ste pomenuti, ali zaista molim se da držite vremeno 2 minuta. Ambasadore, vaš doživljaj toga šta vi treba da radite na odboru je vaš lični doživljaj. On je pogrešan. Na odboru mi ne raspravljamo samo o vašim pripremama. Dakle, da li ste se spakovali, jeste išli kod lekara na pregled i ostalo. Mi raspravljamo ovde o svim aspektima buduće diplomatske misije, uključujući i ličnost. I lepo sam vam rekao da to nije lično i vi nemate prava na ovom odboru da dajete političke kvalifikacije. Nikakve, a ja imam. I zahvaljujem se predsedniku što vas je na to podsjetio. Jer vaša politička, ja vama nisam ništa lično zamerio. Ja sam postavio legitimna pitanja, koja, čini mi se, su vrlo, vrlo jasna bila i nisu bila usmerena uopšte na bilo kakvu insinuaciju, sem da odgovorite. Ona govore o vama, a ne o meni. Ja nisam na ovom mestu na kojem vi sedite, na svu sreću. Dakle, ne vršimo mi ispitivanje poslanika. Duboki tragovi su, na svu sreću, dovoljno duboki da će moći da se nastave reforme kada ljudi koji vas sada šalju odu u istoriju. A oni će otići i po sili zakona, jer ste uglavnom penzioneri. Razumete? To je istina. Jer branioci profesionalizma su ambasadori iz prošlog vremena koje nam je donelo samo mrak i izolaciju. Samo mrak i izolaciju, uključujući i vas.
I vi mislite da se tako brani plamen profesije? Na taj način? Ja sam vas lepo pitao, vrlo jasno pitanje. Nije valjalo onda što se politički postavljaju diplomati i ambasadori? Slažem se. Da li se to dešava u poslednjih 14 meseci u MIP-u? Dešava se. Zašto se ne oglasite? Držali ste konferencije za štampu svaki dan. Zašto ih ne držite sad? Zašto ne kažete ništa za preko, završavam, preko 30 mladih naprednjaka koji su primljeni bez konkursa u MIP? Jer to nije u redu. Ajde da se složimo ovde da i to treba žigosati. Ali nećete, zato što, kako kažete, mi mislimo isto. Vreme. Hvala. Da, zahvaljujem. Koliko imam vremena? 10 minuta. A, ne, ja neću da, naravno, iskoristiti sve svoje vreme. Ovde smo ušli u jednu duboku političku polemiku između poslanika koji je član Demokratske stranke i direktor Ministarstva inostranih poslova i koji je ovde počeo da se obraća sa svojim, dakle, mišljenjem kako danas izgleda rad u Ministarstvu inostranih poslova, što je njegovo pravo, ali ipak bih ga molila da neke stvari zadrži samo za sebe, jer razumemo kad neko izgubi vlast, nije bio spreman na to da to izuzetno boli, ali nemojte nam to zaista na svakoj sednici odbora za spoljne poslove ponavljati, boli pa boli, izdržat ćete 13 godina jedne vlasti, 13 godina druge i svako ko dođe jednom na vlast mora da se priprema istog trenutka da neće biti na vlasti, a oni koji su činioci izvršne vlasti vodiće ministarstvo onako kako misle da treba da vode. Te u tom smislu znam da niste podnosili, jer nije moglo javno da se kaže u ono vreme kada ste vi bili neko ko je žario, palio ministarstvom inostranih poslova, šta mi u opoziciji mislimo o tom. Jednostavno, mediji su bili zatvoreni i nismo mogli da kažemo ništa šta mislimo o tome. Što se tiče ambasadora Popovića, drago mi je da diplomat iz Ministarstva inostranih poslova odlazi na ovako važnu funkciju u pravim godinama, u zrelim godinama. Njegova biografija ovde koju nam je naveo pokazuje da će on moći na izuzetan, stručan, profesionalan način da obavlja svoju dužnost. Što se tiče nepotizma, nisam razumela na što je mislio gospodin Stefanović. Mogli bi da vidimo koliko ljudi sa prezimenom Stefanović obavlja posla u Ministarstvu inostranih posla, pa može Gojković i tako dalje, mislim, mislila lično na vas, da li imate nekoga iz bliže porodice, a da je u Ministarstvu inostranih poslova, možda i ambasador, ne znam, ali za vreme vašeg mandata smo imali i nepotizam, što su članovi Demokratske stranke koji nisu imali do tada nikakvih dodira sa diplomatijom, niti strukovno, niti su prošli kroz vašu kuću i ne mislim da je to ništa loše, ali odlazili su i rođaci. Ne, pričamo... Pa znam, ali tako možemo svi. Ja sam poslanik. Ja sam poslanik i predsedavam odborom i Stefanović je poslanik. Svi smo isti tu, ali vas samo molim, znači ništa ne... Izvinite što sam sprekinuo, samo vas molim da malo više bude usmerena rasprava ka temi. Eto to. Kad budete reagovali isto tako, kada gospodin Stefanović ovde vrlo neprimereno se obraća ambasadoru, pa i nama, kao poslanicima i kolegama, jer nam je neprijatno da slušamo sve to što on iznosi, onda ću uvažiti vaše izvinjenje, ali ovog puta neću primiti izvinjenje. Ono što vas konkretno imam da pitam, znam, to kako sindikat funkcioniše i da li će sindikat prestati da radi što vi odlazite, znači to je veliki kompliment za vas, da ste vi jedini mogli da vodite jedan sindikat, ja se nadam da ćete vi stati na čelo tog sindikata ako vas kolege budu prihvatili, jer vi ste tamo zaposlen, gospodine Stefanović, i ništa vas ne sprečava da vi preuzmete tu ulogu ili neko ko misli kao vi. Drago mi je da ste izrekli rečenicu da se vi kao ambasador delite isto mišljenje sa poslanicom i sa predsednicom, dakle, delegacije pri Savetu Evrope. Ja sam vas tako razumela, jer uvek razumem ljude na pravilan način, a ne na pežorativan način a priori.
A mene interesuje ovaj deo vaših ovde teza. To je nešto što se ponavlja iz mandata u mandat i bilo je izuzetnih problema da se formira i ova delegacija u Kongresu lokalnih i regionalnih organa vlasti u periodu od 2008. mislim čak do 2011. godine, jer sam ja gravitirala u toj delegaciji, a više nisam bila u lokalnoj samoupravi. Znači, isti problem se ponavlja i sada i nisu izbori prošli, kako vi kažete, skoro nego prošle godinu dana. Mislim da je izuzetno važno da se ta delegacija formira, jer sada kada smo jedna od zemalja kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, ono što su aktivnosti tog kongresa, to su procesi decentralizacije, su izuzetno bitni za našu zemlju. I ne smemo više da imamo ovako stanje da pri Savetu Evrope mi nemamo uopšte delegaciju. Izuzetno važna delegacija, bila sam tamo član od 2004. do 2008. aktivan, od 2008. do 2011. pasivna, nisam želela da odlazim na sastanke i da figuriram tamo kao član delegacije, neko ko nije imao dodira sa izvršnom vlašću, nisam znala njihove stavove. A pretpostavila sam da treba da iznosim stavove države u Strasburu, a ne neke svoje lične stavove. Te vas molim, ja mislim da tu veliko učešće ima i izvršna vlast, da pre vašeg odlaska napomenete koliko je važno da mi imamo stalnu delegaciju pri Kongresu lokalnih i regionalnih samouprava. Zahvaljujem se. A vama, izvolite. Samo kratko. Da, vi ste markirali jedno pitanje koje čini mi se da je jako važno i ja sam to pomenuo u svojim tezama. Već jedno duže vreme faktički mi nismo aktivni u ovom kongresu lokalnih organa, regionalnih i lokalnih organa vlasti, jer nismo imali delegaciju. Koliko znam, ona je konstituisana nedavno, definitivno, i da je, Igor će me ispraviti ako nije, da je to već notifikovano Savetu Evrope i da će naša delegacija verovatno se u kratkom roku aktivira. A jeste kongres jedna od ključnih organa i institucija Saveta Evrope i koje se poklanja ogromna pažnja generalno, jer je stvarno vezana za sve što su ciljevi Saveta Evrope, ali na lokalnom i regionalnom nivou, ne na nivou država članica, nego na tom lokalnom i regionalnom. Tako da, ja se nadam da će u narednom periodu naša delegacija biti aktivna i da ćemo nastaviti da radimo na tom. Hvala. Dva minuta. Isto što kraće, da se ne pretvori u polemiku, ne želim je. Niko se ovde nije obraćao nikome na uvredljiv ili grub način. Postavili smo legitimno pitanje ispred odbora i sa željom da odbor čuje i dobije neke odgovore. Vi ste uveli u razgovor partijsku politiku, vi ste uveli razlike u partijskom smislu, vi ste uveli tradicionalno vaša poređenja sa prethodnim periodom, koja su naravno potpuno neistinita. Ali koga to briga? Pošto ste navikli da govorite bez kritike i bez replike, vi to radite i to je vaš manir. Ali ono što je svakako nedopustivo, da se jednom za svak da razjasni ta situacija vezana za to čime se ja bavim i gde radim. Primljen sam na konkursu 2001. godine za pripravnika u Ministarstvu vojnih poslova, stalno sam zaposlen. Ja sam činovnik, karijerni diplomat, koji je završio diplomatsku akademiju. Moje ocene su bile među najboljima. Ja sam rekorder u Ministarstvu spoljnih poslova po napisanim depešama iz Vašingtona. Ne postoji niko u zadnjih 40 godina koji je toliko kontakata imao i toliko depeša napisao u ovoj zemlji. Ja nisam došao iz politike na to mesto, već obrnuto. Ja sam iz diplomatije otišao u politiku, ali ne dozvoljavam da ne podaštavate i vređate moju struku. I ne dozvoljavam da se spominju porodice na taj zlonameran i bezobrazan način. Zato što ste govorili na taj način, što je zaista neprimeren. Ja se vama nisam obraćao, niti sam vas uvredio, niti sam govorio vama, niti o vašoj porodici.
Govorio sam ambasadoru na jedan, čini mi se, primeren način, sa spuštenim tonusom, bez ikakve uvrede. Zašto imate potrebu da širite nešto što uopšte nije imalo ove obrise? Zbog čega? Uopšte mi nije jasno. Šta je greh prethodne vlasti, zbog koje mi treba ovde sada da nas lepo poređaju na prednjaci, da nas obesavaju? Dokle ćete više da lažete ovaj narod? Vreme, gospodine Stefanović. Maja Gojković, 2 minuta replika. Ne mislim uopšte da dugo polemišem sa vama. Uzet ćete audio snimak pa ćete vidjeti kakvim tonom vi razgovarate ovde sa kandidatima za ambasadore. Reči nećemo meriti, niti vašu, kažem, privatne observacije o tome kako Ministarstvo inostranih poslova danas radi, a kako je radilo fantastično dok ste vi bili jedan od ključnih ljudi. Sad ste, vi ste direktor Ministarstva inostranih poslova i ne razumem zašto to ne raspravite u vašoj kući. Zašto to od sastanka do sastanka ovog odbora moraju da slušaju ostali poslanici? To mi nije jasno, a nepotizam ste vi spomenuli, a ne ja. Ja sam navela i svoju porodicu, ako postoji neki Gojković, da vidimo da li smo u nekom srodstvu, a vi ste naveli nepotizam i to ćete videti iz beleški i dobra je ona vaša primetba da bi trebalo malo da, ne da se piše samo da smo učestvovali u diskusiji, nego i šta smo govorili, pa ćete videti da ste vi spočitavali jednom od kandidata i nepotizam, o čemu mi ne znamo ništa. Pa sam pritom navela vaše prezime i moja, ali izvinjam se, možemo upotrebiti i prezime koleginice Obradović ili nekog drugog. Ne znam zašto se nervirate. Ili imate rođake koji su ambasadori ili nemate. Ja ih nemam. I ne vidim ništa ružno u tome, nego to bi odgovor na vaše spočitavanje ličnosti ambasadora Popovića. I moje je pravo kao poslanika da govorim kao i vi. I da govorim ono što ja želim i ono što smatram da je potrebno da kažem kao predstavnik jedne političke opcije. Prema tome, ja bih vas molila, kolega, da se uzdržite od cenzure nečijih izlaganja. Eto, samo toliko, ništa više i ne mislim da ulazim sa vama u polemiku, niti sam se vama lično obraćala, nego kolegama. U pravo vreme, mislim da su replike ovim iscrpljene, ne dam reč nikom za replike. Dobro, kvoruma svejedno nemamo već i pre toga, ali on nas ne ometa da obavimo razgovor dalje s obzirom na odredbe poslovnika koje ukazuju na tu mogućnost. Jedino što nećemo moći glasamo o nekim izveštajima, to ćemo sledeći put, to nije bitno. Ja imam par rečenica za vas, ako nema neko drugi pre mene, ja se izvinjam. Ne? Dakle, dobro, naravno, čestitam vam na samom početku, pošto konačno moje izlaganje na ove dužnosti, a s druge strane vam i ne zavidim, jer je u pitanju izuzetno težak posao. I ova vrsta multilaterale se pokazala kao izuzetno težak posao i samo ljudi koji su dugo profesionalni u diplomatiji i imaju šlifa za to mogu da izađu, da kažem, čitavog tog posla, mislim i psihički i fizički. Dakle, reč o jednom izuzetno napornom mestu, to vi ste imali prilike razgovarate s vašim kolegama o tome, ali niste bili fizički tamo kao neke kolege koji su ovde prisutni i koji vrlo dobro znaju o čemu ja govorim. Dakle, reč je o satiranju, bukvalno. Dakle, to je nešto što vas čeka. Ono što mi očekujemo od vas, za razliku od onoga, žao mi je što je gospodin Stefanović izašao, sednica dugo traje se i prenosi uživo, pa je sjajna prilika da se i kažu neke stvari, opovrgnu neke stvari koje su rečene. Dakle, ja mislim da postoje jedna greška u razmišljanju generalno kod ljudi iz Ministarstva spoljnih poslova, kada je reč o parlamentarnoj dimenziji rada, i ta greška se provlači, nažalost, kod narodnog poslanika Borislava Stefanovića u njegovim istupima, koji prosto čitavu stvar gleda iz dimenzija Ministarstva spoljnih poslova, iz jedne malo, da slobodno kažem, deformisane dimenzije, a pritom koristi ulogu narodnog poslanika da ostvari, da realizuje onu vrstu dominacije u razgovoru na koju sam i ja ukazao sa pravom. I to je sad već lična stvar, to je sad već lična dimenzija, ličan odnos Borislava Stefanovića prema ove stvari, ja u to ne bih ulazio, jedino što mogu kažem, to nije korektno. Ja ne radim u Ministarstvu spoljnih poslova, ja sam narodni poslanik, imam pravo na određene prigovore, ali da koristim
situaciju da sam zaposlen u Ministarstvu spoljnih poslova, pa da tako koristim ulogu, svoju poziciju narodnog poslanika, tu bih bio mnogo oprezniji nego što je bio moj kolega. Ali ovde ja hoću zapravo nešto drugo da kažem. Ja ne mogu da ulazim, naravno, u sve te priče, niti mi na pamet pada. To je, mislim da čak i ispod nivoa pozicije narodnog poslanika, da se na taj način time bavimo. Vi ste za nas i za zakon zamenik ministra spoljnih poslova u Strasburu. Znači, vi niste samo ambasador, to mora, mislim, ljudi da znaju, dakle, nego imenovanje za ambasadora u multilaterali, kakva je Savet Evrope, automatski znači postavljanje na pozicije zamenika ministra. Dakle, vi zamenjujete ministra u komitetu ministara za sve sastanke koje komitet ministara obavlja i za svu funkciju koju nosite 24 sata dnevno tamo. Ono što sam ja ranije dobijao od, bivajući da sam bio nekada šef delegacije, naše stalne delegacije u Strasburu, i bio sam čak i u Kongresu lokalnih regionalnih vlasti ranije, u jednom čitavom mandatu, pa u tom smislu se i razumemo, ono što sam ja ranije dobio kao odgovor od ranijih zamenika ministara na vašoj poziciji bio je da eto mi vama činimo uslugu kao parlamentarnoj delegaciji, eto mi smo tu da vam pomognemo, a samo da znate da mi to ne moramo. Gospodine Popoviću, vi to morate. Dakle, vaša obaveza proističe direktno iz zakona, a iz noveliranog zakona, čiji sam nacrt imao prilike koje druge poslaničke grupe vidim, ta obaveza nedvosmisleno i pečatno stoji tamo. Dakle, naročito za multilateralu kakav je Savet Evrope, jer prožimanje parlamentarne strukture sa vladinom strukturom u Savetu Evrope je nesvakidašnje jako. Znači, ne postoji ni jedna multilaterala gde se parlamentarna dimenzija tako živo prožima sa poslovima komiteta ministara, odnosno tom vladinom dimenzijom koja zapravo i oličava ugovor o Savetu Evrope. Tako da, šta mi tamo radimo? Mi kao parlamentarci idemo pre svega na tu dimenziju i zbog toga je nama naročito interesantno razgovarano sa nama. Znači, mi tamo predstavljamo sebe kao narodne poslanike i svoje građane i u tom smislu smo apsolutno slobodni. U tom smislu vi ne možete da nam prenesete nikakvu instrukciju koju bi mi bili obavezni da prihvatimo. Ali s druge strane, vi morate da nam prenosite instrukciju. Znači, mi nismo u obavezi da ih prihvatimo, ali vi ste u obavezi da nam instrukcije od Ministarstva spoljnih poslova odnosno na određene teme kako ih Ministarstvo spoljnih poslova vidi da im prenesete. Jer saznanje o vladajućem shvatanju položaja Srbije i problema s kojima se suočava u Savetu Evrope je za nas, parlamentarce, od izuzetnog značaja. Prihvatili ih ili ih ne prihvatili, lično ili iz političkih razloga. Znači, to je druga stvar. Znači, vaša obaveza je da mi budemo stalno informisani, da to informisanje bude na valjan način itd. Ono što je Nataša Vučković rekla, malo čas to je nešto na što bi ja ponovo skrenuo pažnju. I posle toga imam jedno konkretno pitanje. Ne morate sad da mi odgovorite na njega, moći ćete i u Strasburu, ima vremena, dosta je važna stvar. Dakle, ovo observacija vezana za ovo što Nataša Vučković rekla, to bi podvukao još jednom i molim da to zaista shvatite najdobronamernije, mislim da je to način na koji možemo sjajno funkcionisati. Vi lično ili neko od saradnika vaših koji su postavljeni ili koji rade sa vama, treba na sebe da ponesu i tu odgovornost da nam pomažu u sticanju ili održavanju dobrih pozicija, naravno prvi uslov je da to sam poslanik želi, da bude uključen negde, zato što je mnogo lakše i vama da realizujete politiku i komunikaciju ako mi imamo dobru parlamentarnu komunikaciju. Iako ova relativna sloboda narodnih poslanika u odnosu na državu koju šalje, odnosno Ministarstvo spoljnih poslova, se ispoljava u mnogo slučajeva. Takođe, u velikom broju slučajeva, u najvećem broju slučajeva, postoji uzajemna uslovljenost ili, da kažem vrlo slobodnim rečima, delegacije često poslušaju savet ambasadora, to je zamenika ministra spoljnih poslova u Strasburu. Često iz različitih zemalja. Negde to nije lako, negde to ide lako, ali mislim da statistika govori da u većini država to funkcioniše. Pa prema tome, ako vi zamolite vaše kolegu da razgovara sa svojim parlamentarcima u cilju podrške oko nekog projekta, postavljenja ili izbora na određenu funkciju ili glasanja po određenom pitanju unutar PSS-a,
to neće naići uvek na zid, nego će naići upravo na dobro propusno tle koje će to da primi, tu informaciju. Prema tome, ta aktivnost koja je recimo prošli put u prethodnom mandatu nedostajala, ne zato što to neko nije hteo da radi, nego prosto zato što možda nije ni mogao, nije ni imao ni saradnike koji bi se toga posla prihvatili. I to se radi, znate kada, između dva zasedanja PSS-a. To se ne radi u prvoj nedelji oktobra kada mi tamo otputujemo. To je gotovo, to je kasno. To se radi u junu za oktobar. To se radi tokom leta kako bi se poslali neki mailovi ljudima koji dolaze na zasedanje Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Hoću vam ovo reći zato što postoje škola mišljenja među ambasadorima, to je ta pomalo meni deformisan pogled na parlamentarnu diplomatiju koja dolazi upravo iz vaše kuće, a to je da je parlamentarna diplomatija nevažna, da je to krajnje sporedan kolosek, da se glavna diplomatija, da jeste, glavna diplomatija na ministarskom nivou, ali je jako potcenjen položaj parlamentarne diplomatije i zemlje koje ga ne potcenjuju, nego ga stimulišu i pomažu parlamentarnu diplomatiju, imaju dosta uspeha u tome. Tako da su to dve komplementarne aktivnosti. Ako se tako shvate, pogotovo u ovakvoj multilaterali, kakav je Savet Evrope, onda će biti određenih efekata. U suprotnom će oni izostati. Tako da vaš posao jeste komitet ministara, to je vaš prevashodni posao, ali vi lično ili neko ko je vaš saradnik, koga možete praktično ovlastiti da to uradi, mora da posveti punu pažnju parlamentarnoj dimenziji kako kroz Kongres lokalnih regionalnih vlasti, što nije zanemarljivo, tako i kroz Parlamentarnu skupštinu Saveta Evrope, jer povratna sprega postoji. Nigde nije tako uočljiva kao u Savetu Evrope. I time praktično vi sami sebi i vašoj misiji pomažete. To je jedan uzemno uslovljen proces. Pitanje konkretno je Sejdić Finci. Dakle, stvari iz našeg okruženja oko Kosova smo dosta razgovarali, o tome ćemo još pričati, dakle, a mislim to iscrpljeno na ovom sastanku, ali Sejdić Finci je interesantno, kažem, ne morate mi sad odgovoriti, to je presuda Suda za ljudska prava u Strasburu, koja stvara određene obaveze za Bosnu i Hercegovinu kao jedinstven entitet. Namerno to naglašavam, zato što ako on je upoznat, dakle, reč je o slučaju kojim su se gospoda Sejdić i Finci, pripadnici romske i jevrijske nacionalne manjine u Bosni i Hercegovini, obratili Sudu za ljudska prava u Strasburu, jer je prema ustavnim rešenjima koje proističu iz Dejtonskog sporazuma njima kao predstavnicima tih manjina onemogućeno da vrše, da obavljaju dužnosti recimo predsjednika Republike ili premijera Bosni i Hercegovini i tako dalje, da se uopšte kandiduju za te pozicije, zato što postoji Dejtonski sporazum obezbeđen sistem etničke zastupljenosti tih konstitutivnih naroda. Dakle, mi smo u parlamentarnoj dimenziji ukazivali na, prvo ne može se osporiti presuda Suda za ljudska prava, ali smo često ukazivali, ja sam to na monitoringu u Parizu, parlamentarnom monitoringu, pre par nedelja ukazao na to da je teranje te stvari mak na konac ili teranje Bosne i Hercegovine da primeni striktno presudu za ljudska prava u Strasburu vodi do takve vrste reakcije koje može ultimativno na kraju voditi raspadu Bosne i Hercegovine, jer ne postoji zrelost institucija da mogu da prihvate takvu izmenu bez izmene Ustava, a izmenu Ustava nije moguće sprovesti bez potpunog dogovora sva tri konstitutivna naroda. U parlamentarnoj dimenziji to ne nailazi na sluh, zato što mnogi ljudi koji tamo dolaze dobiju, i sada je ovo moja poenta, dobiju preko sekretarijata informaciju, sekretarijata Saveta Evrope, preko prvo izvestilaca koji to rade, ima prvo sekretarijat Saveta Evrope pripremi određeni kroki tog izveštaja koji oni rade. Oni njemu slepo veruju da u 98% slučajeva, samo u 2% slučajeva parlamentarci imaju svoju inokosnost i idu, menjaju taj izveštaj. Nažalost, u slučaju izvestilaca za Bosnu i Hercegovinu nemamo tu vrstu hrabrosti, nego imamo potpuno jedno oslanjanje na sekretarijat, reč je o parlamentarcima kojima je drago da im bude upisano tamo ime, da su neki izveštaje u nekoj zemlji pravili, da se time pokažu pred sopstvenim parlamentom kao ljudi koji su aktivni, ne idu džabe u Strasbur, ali nema, da budem vrlo vulgaran, uključivanja mozga u toj celoj priči. I bojim se da je tu vaša uloga vrlo značajna iz Komiteta ministara. Vi prvo morate se suočiti sa situacijom Sejdić Finci unutar Komiteta ministara.
pa onda da tražimo saveznike. Zašto? Zato što ja nisam siguran da je i srpska strana u Republici Srpskoj do kraja pripremljena na ultimativni scenariju, a to je praktično suspenzije Saveta Evrope. Vi znate kako ide mehanizam suspenzije. To je, dakle, pretnja, prva sledeća pretnja koja ide. Dakle, ovde ne zastupam Bosnu i Hercegovinu, nego sam vam dao samo primer. Dakle, to mene zanima, ja budem ići advokat, ali ovde vam samo dajem primer našeg posla i kroz što mi prolazimo da bi realizovali svoj posao i gde nam je pomoć potrebna. U ovom konkretnom slučaju, ako ništa drugo, u dobrim i pravovremenim informacijama. Dakle, ako ništa drugo. Znači, ne morate mi sad govoriti o ovom, možemo još razgovarati o ovome svemu. Evo, to je sve s moje strane, izvinite što sam oduži, izvinjam se prisutnim. Mogu odmah na ovo pitanje da odgovorim, zato što jeste aktuelno sada na ovom vašem predstojećem sastanku parlamenta u Savetu Evrope, će biti i ta tema na dnevnom redu. I pre svega bih rekao da apsolutno na isti način kao što ste vi opisali potrebnu saradnju između zakonodavne i izvršne vlasti, tamo predstavnike i tako dalje, odnosno delegacije parlamenta u Strasburu i mene kao predstavnika izvršne vlasti, upravo na isti način ja vidim tu saradnju. Dakle, ja ne znam šta su moji prethodnici ili ranijoj fazi bilo i u smislu odnosa, ali nije bitno. Ono kako sam ja upravo kroz čitavu svoju karijeru diplomatsku učio i radio i kako se radi u stvari, jeste najuža saradnja, mislim, faktički timski rad, ako tako mogu da kažem, svako u okviru svojih ovlašćenja, naravno, ali timski rad kada zastupamo interese zemlje negde napolju. Znači, tu nema bitne razlike između onoga što je stav parlamenta ili što je stav vlade. Tamo se ide sa zajedničkim nekim stavovima. Naravno, svako kaže u svom domenu. Prema tome, ja sam to i rekao u ovom mom papiru, dakle, najuža saradnja i potpuno, kao bih rekao, međusobna upućenost u sve što su problemi i što su teme i što bi trebali da budu naši interesi, definisanje i rad na njem zajedničko. Prema tome, naravno, takođe i ovo što rekao ste, da mi, kao izvršna vlast, odnosno ja tamo kao predstavnik vlade ili ministra, ću držati u toku parlamentarnu našu delegaciju sa svim stavovima, pitanjima, dilemama i tako dalje, procenama šta su naše interesi, da bi mogli zajednički da vodimo te stvari. I da, naravno, se ne postoja pitanje da ću ja da pokušam da utičem na poslanike, ali da ću da prenosim informaciju vama, da vi samostalno, normalno, to je, hoću da kažem, dakle, potpuno se slažem i nije samo da se slažem, nego je to način rada Ministarstva spoljnih poslova generalno. Generalno, ja ne govorim o izuzecima, a izuzeci su posledica, znamo sve čega. To je prvo. Drugo, oko Sejdić-Finci, mi smo već kontaktirani, evo, moj kolega Igor zna, i on to i radi, već kontaktirali od parlamenta da damo neko svoje mišljenje u vezi sa najavom mogućnosti otvaranja teme suspenzije Bosne i stav koji se profiliše u Ministarstvu spoljnih poslova je upravo na liniji ovoga što vi govorite. Dakle, nama nije interes da se otvori tema suspenzije na takav način Bosne, jer mi vodimo konstruktivnu i pozitivnu regionalnu politiku, a ne, znači, to je ono što mi imamo neku, kako bih rekao, orijentaciju, ja nije taj stav još definisan na nivou ministra spoljnih poslova, ali će biti verovatno u najkraćem roku i data instrukcija i objašnjeno i naime ono što je naše viđenje. Prema tome, opet ćemo na toj istoj temi zajedno raditi u Strasburu. To je to. Nema tu... Hvala. Hvala vam puno. Ako nema drugih pitanja, ja bi se onda vama zahvalio, a dao bih reč ambasadoru Nikoliću, da, izvolite. Šta ovo mi ne trebaš? Pre svega, dobar dan, da se čuje, dobar dan svima, izražavam svoje poštovanje i ceneći vaše dragoceno vreme, nastojeći da budem vrlo kratak u svom izlaganju. Pre svega, čast mi je da odlazim kao prvi ambasador Republike Srbije u Republiku Mjamarsku uniju, sa kojom nas vežu
veže tradicionalno prijateljstvo, višedecenijsko, svedočeno i potvrđeno i tokom posete našeg ministra spoljnih poslova, gospodina Mrkića, po zemlji u februaru ove godine. Odlazim u zemlju koja je nakon 39 godina autokratske vlasti vojne hunte napokon ušla u fazu demokratske tranzicije nakon izbora. Taj proces verovatno će trajati duže vremena. Očekuju ih duboke i široke reforme u društveno-političkom, ekonomskom planu, ali u svakom slučaju to je veoma pozitivno. Odlazimo u zemlju koja je izuzetno bogata prirodnim resursima, nafte, gasa, minerala, rude i svega ostalog, međutim nedovoljno iskorišćena, baš zbog ove dugogodišnje višedecenijske izolacije, nedostatka kapitala, nedostatka tehnologije. Međutim, posle izbora, znači nakon demokratskih promena, došlo je do novih stvari, novih momenata, tako da su sankcije rigorozne koje su bile uvedene polovinom 90. godina, tačnije 96. godine od strane Amerike i Evropske unije zbog nedostatka demokratije, kršenja ljudske prava, aprila ove godine većinom ukinute i relaksirane, tako da se očekuju direktne strane investicije, što znači dobro za tu zemlju, za njen ekonomski razvoj, privredni razvoj. Mjanmarska unija, inače kao i ranijih godina, akcenat na spoljnopolitičkom planu daje, što je razumljivo, odnosima sa susedima, specijalnu pažnju poklanja odnosima sa Kinom i Indijom, odnosi sa ostalim susedima su u fazi uzlaznoj fazi razvoja, takođe poklanja pažnju razvoju odnosa sa zemljama članicama ASEAN-a, regionalnom asocijacijom, čiji ono član od 1997. godine, i u tom regionalnom kontekstu isto inicijativi Bengalskog zaliva za multitehničku i ekonomsku saradnju, takozvani BIMSTEC, takođe osnovan 1997. i od tada i član. Na multilateralnom planu artikuliše svoju politiku najviše kroz učešće u radu organa Ujedinjenih nacija i drugih međunarodnih organizacija. Praksu ima da ne komentariše, bar do sada je bilo zbivanja kriznog zarišta u svetu, ta globalna kretanja, već to čini na jednom godišnje na zasedanju Generalne skupštine, to čini ministar spoljnih poslova u svom izlaganju. Već sam rekao, sad bi prešao, akcenat mi dao na naše bilateralne odnose, već sam rekao da nas vežu tradicionalno prijateljski odnosi, što je, kao što sam rekao, potvrđeno i tokom posete 19. i 20. februara ove godine ministra spoljnih poslova gospodina Mrkića. Izražena je obostrana spremnost za nastavak, kontinuitet i produbljivanje političkog dijaloga na visokom i najvišem nivou. Razmenjeni su pozivi za posetu, tako da se može očekivati realizacija posete našeg predsednika države, gospodina Nikolića, toj zemlji tokom naredne godine, koja sigurno će dati značajan podstrek impuls razvoju odnosa naših prijateljskih zemalja. Takođe, tokom posete ministra Mrkića, data inicijativa za uspostavljanje ove parlamentarne saradnje, pokrenuta inicijativa u našoj Narodnoj skupštini za formiranje grupe prijatelja sa Mjanmarom i takođe očekujemo da se to učini i sa mjanmarske strane u parlamentu. Pozvan je predsednik Donjeg doma Turaš Feman da poseti parlament, da poseti našu zemlju, i on je to u načelu prihvatio, što se može očekivati, znači, realizacije te posete naredne godine. Mjanmar ili Republika Mjanmarska unija, kao svedočeni prijatelj naše zemlje, ne priznaje jednostavno proklamovanu nezavisnost Kosova, zalaže se za celovitost naše zemlje, uvažava naše napore da putem dijaloga sa Prištinom se postigne jedno održivo rešenje i u tom slučaju sigurni su bar do novih izbora
koji bi trebali da budu krajem 2015. godine, da promena tog stava neće biti. Zašto? Implicitno je ministru rečeno da ako na izborima pobedi Nacionalna liga za demokratiju na čelu sa dobitnicom Nobelove nagrade i ćerkom tvorca Burme, Aung San Suu Kyi, može doći do promene ustava. Svi se nadaju da će biti održan jedan balans, ali ja, pošto, evo sad da pomenem, po treći put idem na službovanje u tu zemlju, znam da 90. godine na parlamentarnim izborima koji su poništeni, Nacionalna liga za demokratiju dobila je preko 85% mandata u parlamentu, ali vojna hunta je poništila izbore. U svakom slučaju, oni su rekli da makar i zadnja zemlja bude priznala što kaže Kosovo, oni to neće učiniti. Mi to vrlo cenimo. Akcena dajemo, i što je vrlo važno, normalno i sa njihovi, sa naše strane, razvoj ekonomske saradnje koja je tradicionalno dugi niz godina se razvija, i to u sferi investicija posredstvom firme naše Investimport, koja je prisutna tamo od 56. godine, od kada je registrovana kao kancelarija ambasade za unapređenje trgovine. Mnogi poslovi su realizovani, izgrađena luka, mostovi, male brane, male hidrocentrale. Sada je aktuelan posao koji je sklopljen avgusta prošle godine o isporuci, odnosno izgradnji dalekovoda i trafostanica u vrednosti od oko 95 miliona evra. Četvrtina tog posla potpisanog je već realizovana, mada se oni sad susreću sa problemom dodatnih sredstava, znači treba im jedan kredit od oko 10 miliona evra da bi se posao taj nastavio, takozvani komercijalni kredit, revolving kredit. Takođe, postoji mogućnost za sklapanje još jednog posla u toj sferi, znači elektrike, vrednost je oko 140 miliona evra. Dobra je vest da ministar elektrike sledećeg meseca, polovinom meseca, dolazi u posetu našoj zemlji, gde će biti prilike da se razgovara o budućoj saradnji u tom segmentu, a takođe ih interesuju hidropotencijali, odnosno hidrocentrale, tako da bi mogli da eventualno razmišljamo i u nekoj saradnji, odnosno izgradnji hidrocentrale u Mjanmaru. Tu bi bio angažovan Investimport, Rengo projekt i još neke kompanije, sigurno, ali o tom potom kad bude završena faza. Ostali vidovi saradnje, tu možemo reći da smo imali do sada, sad malo u zastoju, vojno-ekonomska saradnja koja je ima perspektivu ponovo da oživi, i u tom kontekstu očekuje se s naše strane da se mjanmarskoj strani preda nacrt sporazuma o vojno-ekonomskoj saradnji, saradnji odbrane, čak i da jedna ekspertski tim iz Ministarstva odbrane ode tamo da sagleda tačno šta bi to moglo da se radi. Ne samo u oblasti trgovine, već i transfera tehnologije i već ostalo. Ostali vidovi saradnje su nerazvijeni. Tokom posete ministra potpisan je sporazum u oblasti prosvete i kulture. Međutim, sve te inicijative i dobra želja i spremnost su uslovljeni finansijskim mogućnostima, kako sa naše strane, tako sa strane njih. Jedan primer, da nisu imali dovoljno para, mi smo im ponudili stipendije da pošalju 4 kandidata ovde, pa smo ih sponzorisali, međutim, kažu, ajde mi da konvertujemo za te 2 stipendije troškove puta, da, eto, ipak bi neko došao. U svakom slučaju, dobra volja s jedne i s druge strane postoji za saradnju. Mi smo njima nekoliko nacrta ugovora već predali, oni su u fazi razmatranja. Ugovor o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja, ugovor o uzajamnom podsticanju i zaštiti investicija, ugovor o ukidanju viza na diplomatske i službene putne isprave. Očekujem njihovu reakciju. Na multilateralnom planu tradicionalno dobru saradnju imamo, očekujemo njihovu podršku za našu za ECOSOC, a takođe očekujemo podršku za pristupanje sporazumu o prijateljstvu i saradnji u Jugoistočnoj Aziji,
tako da oni već rade, lobiraju u tom kontekstu, što bi bilo za nas korisno, normalno i očekujem pozitivne rezultate. Kad je reč o Laosu, koga ambasada radno pokriva, ja bi nakon predaje akreditiva u Mjanmaru trebalo da budem imenovan za ambasadora toj zemlji. Isto imam tradicionalno dobre prijateljske odnose, politički dijalog je obnovljen, postoji spremnost za produbljivanje, odnosno dijalog na visokom i najvišem nivou, razmenjen su pozivi za posetu predsjednika, premijera, ministar naš je bio tamo, uzvratna poseta vicepremijera i ministra spoljnih poslova je realizovana na kraju maja, očekuje se poseta sredinom narednog meseca predsjednice parlamenta Laosa, tako da će i to biti prilika da se dijalog produbi i da se razmote mogućnosti za unapređenje saradnje koja, nažalost, nije dovoljno razvijena. Po pitanju Kosova isto nas podržavaju, konzistentan stav imaju, znači ne priznaju jednostrano proklamovanu nezavisnost Kosova, niti pasoše kosovske, tako da tu očekujemo da se takav stav i dalje održi. Saradnja na multilateralnom planu, isto smo zainteresovani za podršku pristupanju takozvanom Treaty of Amity and Cooperation Southeast Asia. Na multilateralnom planu isto očekujemo podršku za ECOSOC, a oni od nas u izvršnom odboru UNDP-a. I to je prilike, evo kratko, koliko sam želeo da kažem. Zahvaljujem se na pažnji, ja sa svoje strane učinit ću sve što je u mojoj moći normalno u okvirima realnih mogućnosti i naše i njihovih mogućnosti, tako da nadam se da će ti odnosi ostati dobri kao što jesu, prijateljski i nastavit će da oni budu i dalje razvijeni što više i više. Zahvaljujem se na pažnji i na raspolaganju sam za odgovor na pitanja. Ima li pitanje? Borisa Stefanić, izvolite. Neće toliko biti pitanja koliko svakako da pozdravim ambasadora. Mislim da je u pitanju jedan zaista pravi profesionalac i čovjek koji je pravi čovjek za to mesto, samim tim što je, čini mi se, dva puta ste bili tamo. Da, da. Ranije, mislim, na službi. Jes. Dakle, čovek koji apsolutno poznaje tu državu i njene specifičnosti, što se, mislim, vidi iz vaših teza. Mentalitet, religiju, sve. Tako je. Prema tome, zaista je dobro da najzad može Republika Srbije da ima ambasadora opunomoćenog u pravom smislu te reči, da izađemo iz faze u kojoj smo imali otpravnika poslova dugo. Mislim da Mijanmar to zaslužuje, mislim da su se pokazali mnogo, mnogo puta kao država koja nas podržava i kad je teško. I ono, naravno, što je jako važno, a vi kao ekonomista to znate, da tu ima, bez obzira na udaljenost naše dve države, zaista vrlo široko polje za ekonomsku saradnju i naročito na saradnju koja traje, a to je saradnja u domenu namenske industrije. Ja u tom smislu ne znam, ali mislim nisam primetio tezama, ali pretpostavljam da ste imali sastanke u SDPR-u. I u ministarstvu odbrane. I u ministarstvu odbrane, to je jako važno i tu u svakom slučaju treba napraviti dalji pomak. To jeste nešto dobro, samim tim imajući u vidu ove političke promene koje su se desile u Mijanmaru i koje su državu dodatno otvorile. I mi tu, kao u nekim drugim slučajima, čini mi se, ne smemo da izgubimo tu dobru poziciju koju smo imali u vreme, da je tako nazovem, vojne vlasti u Mijanmaru. Sada će biti puno zainteresovanih i vaš zadatak, čini mi se, između ostalog će biti da tu našu poziciju ojačate, to je da je ne izgubimo, uz, naravno, podsjećanje na sve ono dobro što krasi našu saradnju. Mislim da oko samog života tamo i teškoće u funkcionisanju ambasade ne treba mnogo da vam pričam, to znate i tekako dobro. Ja se nadam da će ministarstvo imati sluha i da će vas podržati maksimalno u tehničkom, operativnom, finansijskom smislu, da ambasada najzad može da radi. Situacija tamo nikad nije bila sjajna, vi to znate, uvek je falilo i uvek je nekako bilo na začelju prioriteta u svim vladama, dakle, da budem potpuno jasan. Nadam se da to ovaj put se neće dogoditi. Vi ste
čovek koji, ja mislim, jedan od najboljih poznavalaca tog dela Azije u Ministarstvu spoljnih poslova. Meni je žao, zaista, što niste ranije otišli na tu dužnost i da je neko u MIP-u zaista tražio čoveka za to mesto, a koji je voljan da ode, kao što znate, to je, nažalost, u MIP-u jedna, rekao bih, dečja bolest, da diplomate često previše biraju mesto službovanja, ali vi ste jedan suprotan primer. Tako da, naravno, neće vam biti jednostavno. I od ugovornih odnosa i do ekonomske saradnje stvari su dosta na niskom nivou u odnosu na potencijal. Sve što budete postigli, ja mislim, preko 5% unapređenja će biti ogroman uspeh. Ja mislim, shvatite to kao sugestiju, da takav vaš pristup će doneti, siguran sam, kvalitet. Pokušajte da pomerite stvari na svim poljima, od ugovornih odnosa do ekonomske saradnje i saradnje u domenu namenske industrije. Ono što je sigurno, vi pokrivate Laos, ima tu stvari, čini mi se da je ministar Mrkić bio u bilateralnoj poseti nedavno, to je dobra stvar i mislim da, iako to nije jednostavno, državne funkcionere, da kažem, navesti da odu u taj deo sveta, takve posete, čini mi se, treba zaista oblikovati kroz vrlo konkretne vidove saradnje, potpisivanje ugovora i stvaranje preduslova za ekonomsko povezivanje. To do sada nije bio slučaj, ja mislim da je sada vreme i vaše prisustvo tamo u nekom smislu me ohrabruje da do toga može doći. Ja se samo nadam da ćete imati dovoljno ljudi, nadam se da će, ako se ne varam, automobil biti nabavljen, ne znam. Donacije od firme, od investa, da, dobro. Pa samo da imate za normalan rad. Znam da je tamo bilo problema i zbog monsuna i svega ostalog i fizičkih oštećenja u našim objektima koje smo koristili, dakle, sve u svemu, ne baš prijatno mesto za službu i zato zaista i s moje strane, a ja ponavljam, pošto je bilo i drugačijih mišljenja iznetih malo pre, ja ovde ne nastupam kao neko ko je zaposlen u MIP-u, već isključivo kao predstavnik Demokratske stranke i poslanik u Skupštini Srbije. Dakle, to što su moje saznanja, su saznanja stranke koju predstavljam, a ne moje lično. I ja vas molim da shvatite ovu moju podršku, kao podršku narodnog poslanika, dakle, kao nekoga ko je član ovog odbora i ko vam u tom smislu se obraća. Moj kapacitet van ove kuće je irelevantan i moje radno mesto za ovaj i svaki drugi razgovor na ovom odboru. Prema tome, imate punu podršku našu, čini mi se i drugih članova odbora. Žaljenje što to nije, naravno, prebacivanje predsedniku odbora, ali mi je jako, jako žao što uglavnom kad su razgovori ovog tipa, koji nisu uvek prijatni, uglavnom pripadnici opozicije razgovaraju sa ambasadorima, mislim da bi bilo dobro da i predstavnici vladajuće partije budu više prisutni na ovim odborima, bez obzira sad da li imamo kvorum ili ne, mislim da je predsednik mudro uradio što je odluke stavio na početak, da možemo ipak da budemo produktivni danas. A ovo sve ostalo shvatite kao naše viđenje, vaše misije i vas lično. Jer to nije razdvojiva stvar pred odborom za spoljne poslove. Mislim, ako postoje nedoumice u MIP-u, ja vas molim da prenesete kolegama da to nije odvojiva stvar. Hvala puno. Hvala. Želite komentar? Ne, ako ne. Ima li još pitanja za ambasadora Nikolina? Ako nema, ja ću samo da vam poželim uspeh u tom poslu, vi ste neko koji ima očiglednog iskustva i s druge strane moje mišljenje, ako kao član odbora je neko koji malo promišlja o tim spoljnim poslovima, nemam takvog iskustva koji ima kolega Stefanović, ali shvatam da je ovde problem, dakle, naš kontinuitet odnosa sa Mjanmarom, kad je reč o, pre svega, spoljnoj politici i poziciji Kosova, tu je vrlo interesantan. Ne kažem da će tu u budućnosti, čak i u slučaju drastičnih političkih promjena, koje su moguće 2015. Vratno i nisu. To će vidjeti. Da je ulazak što snažniji ulazak u ekonomske odnose važan i za nastavak te priče, čak i bez obzira na političke promene. Znate, jedna takva zemlja koja je siromašna kako jeste, sa resursima koji su nepokrenuti, koja je pre svega poljoprivredna u svojoj osnovnoj
privrednoj strukturi. Dakle, bez obzira, ja nekako mislim da, možda sam naivan u tom pogledu, bez obzira čak mislim da je u slučaju političke promene vlasti, da izvestan stepen ekonomskog vezivanja i niz ugovora koji bi možda mogli da postignemo u međuvremenu, mogu osnažiti našu pregovaračku poziciju čak kad je reč o toj jednoj za njih vrlo maloj stvari kao što je održavanje te spoljno-političke dimenzije stabilnom sa sebi. Moguće u pitanju neka naivnost s moje strane, ali prosto nema drugog izbora, mislim, to je jedan put kojim se, jedini kojim se može ići. Znate šta, hvala puno, u pravu ste. Znači, taj ekonomski nastup naš i pozicioniranje je vrlo važno. E sad, mi ne možemo da očekujemo investicije iz te zemlje u Srbiji. Ali obrnuto da, međutim, i ova firma posredstvom koje se realizuju svi ti poslovi, i ovi sada i budući, nalazi se i ona u problemu dobijanja kredita da bi nastavila to što je već krenulo i što treba da bude. Evo recimo ovi vagoni 950, to je posao koji bi bio mogao biti potpisan, što kaže, sutra. Međutim, treba dobaviti, nabaciti neki 30-40 miliona dolara, vrednost je 90 miliona, da bi fabrika u Kraljevu i fabrika kao kooperant u mašinske industrije Nišu krenuli taj posao. Bez toga nema. A da vam kažem i to, to sam čuo, Južnokorejci su jeftiniji, sada se koriguje ta ponuda, 70%, Indusi 50%. Ima problem kreditiranja džabe, 0,5% na 20 godina. A mi dajemo na 11, 1,5%. I sada oni mole za razumevanje kako i tog finansijsko-bankarskog sektora našeg, jer ovde u Beogradu, u stvari uopšte u zemlji, niko ne može dobije kredit preko 5 miliona evra. Ali Mljanarci, oni bi dali akreditivno pismo kao garanciju da će to sve biti vraćeno. I normalno, zna se cena kredita, to nije sporno. Ali neka priča je o tome kad dođe ministar elektrike, bit će to prilika za takve razgovore. Hvala vam puno, zahvaljujem se obojici i predstavnicima Ministarstva spoljnih poslova na ovom razgovoru. To je bila naša obaveza, ispunili smo je, a vama želim uspeh u onome što budete radili u ime države. Hvala. Nismo mi sastanak završili sa ovom. Da, mi ćemo da se udaljimo. Ne morate, možete i ostati, nije nužno. Dakle, evo, samo ću da obavestim prisutne o tome da ćemo tačku 6 sticajem okolnosti zbog nedostatka kvoruma prebaciti na nekoliko narednih sednica radi odlučivanja. To je jedno puko odlučivanje o izveštajima koji stoja, ali to ćemo učiniti. Ono što ovde možemo da uradimo, to je da konstatujemo realizovane kontakte koji se vidi iz beleški, koji su ovde, pa zaključujem da smo to konstatovali, pod razno, par stvari. Prvo, obavljen je razgovor s ministrom spoljnih poslova u vezi izveštaja i sad je to otprilike i datum jasan. 99,9% da je to 10. oktobar. Ako nije, onda je 11. Dakle, da, ministar, da, sa izveštajem. Dakle, to će biti jedina tačka dnevnog reda te sednice odbora prema onome kako smo se dogovorili. Druga stvar, u zvaničnu posetu Narodnoj skupštini dolazi delegacija za evropske poslove parlamenta Danske. I to će biti u sredu, sada 25. septembra, od 13.30 do 15 sati. Predviđen je jedan ručak sa članovima odbora za evropske integracije, odbora za spoljne poslove. Ja bih molio, ja ne mogu lično iz drugih razloga nekih prisustvujem u tom ručku, ali bih molio da se prenese drugim poslanicima od strane sekretarijata i prisutne ovde, molim da porazmisle da eventualno učestvuju na tom ručku. Njih ima naime 9 članova te delegacije, pa bi bilo dosta nepristojno da bude po jedan član iz odbora za evrointegracije i spoljne poslove, barem po 2-3 bi bilo dobro da su prisutne. Ja ću zamoliti sekretara, svakako zamenici predsednika odbora to kaže, ali evo ovde imamo i gospodina Stefanovića, koji je istovremeno i šef grupe Demokratske stranke ovde, imamo i drugih predstavnika, pa da prosto damo do ponedeljka neki spisak, 2-3 imena koji bi tu bili.
Imamo još nešto, dakle, utorak, dan pre toga, dolazi predsjednica Gornjeg doma Britanskog parlamenta, Paranoesa D'Souza. Predviđeno je da ima zajednički sastanak sa odborom za spoljne poslove, odborom za evropske integracije i poslaničkom grupom prijateljstva s Velikom Britanijom. I tu bi valjalo, pošto je mnogo da se sad tu nađu s njom jednom 50 ljudi, je li tako, u toj celoj priči, znači, preporučeno je, ne znam do duše od koga, pretpostavljam, od protokola iz Narodne skupštine, da bude po dva predstavnika, ali naravno, ja ne mogu, poštujući pre svega našu funkciju, ono što mi je, ja ne mogu da kažem, znate, ajmo dva predstavnika. To je bila jedna preporuka ljudi koji rade protokol, pa su valjda navikli na takve situacije, a ja vama samo to prenosim. Mi nemamo sad kvorum da o tome odlučimo, ali svakako bit ću prisutan ja i zamenik predsednika odbora i sa ovog mesta ja lično pozivam svakoga koji je zainteresovan da dođe da učestvuje na ovom sastanku, bez obzira šta protokol o tome misli. Jer pretpostavljam da predsednica Gornjeg doma parlamenta Velike Britanije ne bi imala ništa protiv. Eto, to je to. Drugih stvari za podrazno ja ne imam, sem ako neko drugi imam. Ali imajte u vidu, samo se o njime ne može sad odlučiti. Izvolite. Ako nema, onda zatvaram sastanak i u sledećem ćete biti obavešteni.